Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jedan vlog Život u Americi. Sa mnom je danas jedna prelepa i harizmatična žena koja je velika inspiracija mnogima. I pre nego što krenem da nabrajam čime se sve bavi, moram da kažem da je za mene i za veliki broj ljudi simbol hrabre žene, borca za pravdu i istinu, kada je u pitanju njen lični život, što govore i svedoče njena iskustva o kojima je pričala, ali kada su u pitanju razne druge situacije društvene ili socijalno-političke prirode, gde je uvek pokazivala da ima hrabrost i petlju da javno kaže iskreno šta misli i da govori o istini, tako da to ljudi prepoznaju, to ljudi jako cene. Ona je stručna podrška za lečenje gojaznosti kao poremećaj ishrane i zavisnosti od prejedanja, suđok praktičar, diplomirani ekonomista, menadžer u trgovini, profesionalni šminker, digital marketing menadžer, model agencije Select, ona je plemkinja i šef protokola kraljevskog reda vitezova, ali pre svega mogu da kažem da je ona divna majka troje dece i ćerka naše najpoznatijeg astrologa i glumice Milje Vujanović, i dovoljno je reći samo Maša Vujanović, moja današnja gošća. Tako da, draga Mašo, dobro mi došla i veliko ti hvala što si pristala da budeš moj gost i što si izdvojila vreme da se družiš sa mnom na mom kanalu, tako da nadam se da će i tebi biti prijatan današnji razgovor. Kakva divna najava, hvala puno. Pozdrav tebi, pozdrav Americi, koju ja mnogo volim, koju nisam do sad bila, ali evo sad sam ovim putem na neki način kod tebe. Vidiš ti ovu tehniku, ja se tako osjećam uzbuđeno, znaš, gore mi obrazi, prvo što veoma mi je drago što si moja gošća, a drugo što imam utisak stvarno kao da sam ja u Beogradu ili kao da si ti meni ovde došla, tako da ova tehnika ima zaista svojih prednosti. Mnogo ti hvala što si ovde. Ja kažem, ovakva najava tebi, ja mislim da i nije potrebna, ljudi stvarno kad kažeš ime Maša Vujanović, svi uglavnom znaju ko si ti. Da, pa nisam, ali do nedavno sam ja živela u nekoj samoizolaciji, ne baš dobrovoljnoj, ali znaš, ono, gojaznost to učini čoveku, takav mu život prosto napravi da on bude, jer ja sam baš onako, pre nego što sam postala poznata kao ja, a ne kao Miljina ćerka, baš sam onako se osjećala kao neki, kako sam sebe nazvala, ne znam, sad sam zaboravila trenutno, ali neki anonimus, poznati anonimus, tako sam samo sebe zvala. Jer kao svi znaju da Milja ima ćerku, niko ne zna ko je ona, gde je ona, pogotovo posle njenog stradanja niko nije otprilike ni zvao, ništa ne pita, niti potpuno sam onako bila u nekoj izolaciji, znaš. I onda, sad kad me ti ovako najavljuješ, kad kažeš da me svi znaju, da u stvari ne svi, ali mislim da ljudi znaju, onako i baš čudno zvuči. Nikad čovek ne može potpuno da taj neki deo sebe koji je ranije bio dominantan, potpuno da iz njega iščili. Znači i dalje to postoji u meni u nekoj meri, ali sam nekako sam izašla iz toga, znaš, pa zato sam u javnosti. Da, što je velika stvar, pošto si ti stvarno inspiracija za mnoge ljude, jer si stvarno ono i hrabra žena i pričat ćemo o tome. Naravno, u ovom videu bih baš volila da malo porazgovaramo, mada si ti to uglavnom sve pričala, ali evo, baš mi je čast da na mom kanalu ispričaš tu svoju priču i tu svoju borbu, kako si ti zaista takav preobražaj fizički doživela nakon dugi niz godina. Fizički, nego kompletno. Da, to naravno, pričat ćemo o svemu tome, ali to će negde biti suština, jer si ti prebrodila tu jednu veliku krizu i ljudi se godinama, ceo život bore sa gojaznošću, mnogo puta je to bezuspešno, a ti evo si dostigla taj neki nivo, dovela sebe, da kažem, do savršenstva i sad nudiš program koji će pomoći i drugima, koji pomaže drugima, i svakako ćemo o tome pričati detaljno. Mislim, pre toga bih voljela da spomenemo još nekoliko stvari onako ukratko i o tvojoj mami, koju ja mnogo zaista volim, i baš mi onako posebno imam emociju, uvek sam imala za nju, ali htela bih pre nego što krenemo i na to da te pitam, sad kad sam najavljivala i kad sam rekla da si šef protokola kraljevskog reda vitezova, znaš, ja se sećam na Facebooku nekih tvojih kostima. Je li to vezano bilo? Jer nisam tako povezivala. Yes. Znaš,
I kad sam... Timi iz filmskog grada sa snimanja filma Kosovski boj. Šta je zapravo taj kraljevski? Ja sam čitala, ja sam se oduševila ideja. Ja nisam znala da to postoji. Kroz tebe sam videla. Šta je taj kraljevski red Vitezov? Ja sam u tom kraljevskom redu Vitezovu, to se ranije zvalo bogoljubljenje. Mm. To je manifestacija kulturno-duhovna koja se održavala na Kalemegdanu za vrbicu i cvet i svake godine. Ima 20 godina, već to traje. Znači, to je jedan naš čovek koji je došao iz Pariza, iz patriotskih razloga za vreme bombardovanja, se vratio iz Francuske, tamo je rođen u Srbiju, i da bi jednostavno bio ovde iz nekog osjećaja da on mora prosto ovde da bude, da ne može da živi tamo negde, a državu mu ovde bombarduju, znaš. I ja sam kod njega i radila u Agenciji za obezbeđenje Evropske unije, 6-7 godina, a tad je krenula ta priča, tad sam ja stvari krenula u veru. To je 2002. 2003. bilo, tad sam krenula u veru, onako, dublje, u odnosu na do tada, znaš, kao samo ono, krštena i kao znam šta je slava, znam šta je Božić, Vaskrs i to je to, ništa nisam znala. I post, znala sam šta je, ali to je to. Uglavnom, on je tada krenuo, ja sam od prvog dana u stvari u tome, to je jedno udruženje koje je sa blagoslovom princeze Linde Karađorđević, ona je odnosno sa njenim, kako se to kaže, ne blagoslovom, nego... O, Bože, termin, ne veze. Ne znam, Nina, ali jeste blagoslov Patrijarha Pavla, tako? Jeste, od Patrijarha Pavla ima blagoslov, takođe i pokroviteljstvom princeze Linde Karađorđević, da. I njenih sinova, Mihajla i Đorđa Karađorđevića, i sad to traje, znaš, od tada, od 2000 i neke, održavalo se, kažem ti, to je nešto prelepo, zaista, to na ovim prostorima za mene nije viđeno, u stvari ne postoji prosto, osim na Vitez Festu, to sad zove Vitez Fest, svakog, sad nije bilo zbog korone, prošle godine i ove, ali tu ti dođu svi mogući muzičari, specifični muzičari koji sviraju neke retke instrumente ili čak sviraju neku muziku onako možda nesvakidašnju, a ima i modernih, tipa Beogradski sindikat je gostovao pre par godina, moja omiljena grupa iz Beograda, znaš. Da. I ne znam, ovi koji proizvode te strele, pa onda... ne znam, deca jašu konje, moje deca su bile jahala konje, ne znam, uči se neke borilačke veštine, divno. Svačega tu ima, proizvodnje neke stare hrane iz ne znam kog doba. Znaš, baš je onako viteška neka atmosfera koja ovom narodu stvarno je odsečena, mi smo odsečeni od toga, yes. Mi smo postali narod bez duše, ne u smislu smo mi loš narod, nego prosto nemamo to neku duhovnost koja nas i ranije činila narodom nekim, davala neku punoću, znaš, od nekako, i onda mi se čini da to zaista onako, da je to jako potrebno ovom narodu, i mnogo, mnogo velika je posećenost bila svaki put, ljudi su uglavnom dolazili sa decom, da deca vide te vitezove, da vide da, kao joj, znaš, pošto to se nigde ne uči više u školama, naša istorija prava, to je baš onako divna prilika bila da oni vide, znaš, te sve princeze i prinčevi, da se slikaju sa nama kao, znaš, to je baš, kako da kažem, mnogo toploj deci. Divna uspomena na nešto što smo mi predstavljali kao našu istoriju u tom trenutku. I tako da, eto, to traje do danas i da, onda je počelo da se održava i dodela Zlatnog viteškog mača svake godine u prostorijama državnim, Siva ili tako nešto, skupštine. Tako da su za sada dobili taj Zlatni viteški mač Putin, imena, setit ću se, kako se zove, glumac. Ja sam prisustvovala, ta Novak Đoković, onda Karić i ne znam, mnogi su to bili. I tako da je to isto jedno onako, divan je osjećaj, znaš, uzvišen nekako. Jest. Da nije sve prostački, da postoji nešto što ima neku, znaš, vertikalu, nešto što... ima neki kvalitet, neku tradiciju, neku pravo neko naše blago nacionalno. I negovanje tih divnih vrlina, i hrišćanskih i viteških, mislim, sam naziv zvuči arhaično i to je neko povezivanje modernog čoveka sa onim što zapravo čini nas kao naroda, to su upravo to što si sad rekla, sve te vrednosti koje smo zaboravili, znaš vremena. Sigal je dobio, da, sad sam se setila. Ko? Steven Seagal, on je dobitnik. Nisam to znala.
da, to je divno. Pa, znači, to je, znaš, ono, ne znam koliko ljudi, možda ja nisam toliko upućena, pošto ne živim, znaš, u Srbiji. Pretpostavljam da u Srbiji veći broj ljudi zna za to. Ja na primjer, nisam donedavno uopšte znala. Pa neka pogledaju na sajtu vitesfest.com ili org. Da, neverovatno mi je to stvarno. Recimo, ta naša himna ovaj festivala, predivna. Ja kad to gledam, ja se tako udubim u to, prosto naš, nekako se nahranim tom energijom. Predivno. Tu peva Nikola Rokvić, onda ovaj momak iz Orthodox Kelca, predivna pesma. Pa di? Znaš, nekako čini me radosno, zaista i sve nas, ne samo mene. Mi tako defilujemo kroz Knez Mihajlovu na početku tog Vitez Festa sa konjima u tim odorama, odeždama princeza, vitezova, znaš, znači ljudi ono, ne znaju šta ih je snašlo kada vide ovaj, taj prizor. Kao, baš zaista ne svakidašnje nešto i tako da eto. Fantastično, eto, čak si tu. Ono što mene... Kad kažem da si stvarno inspiracija, ovo nije, mislim da se ja tebi nešto sada, što se kaže, ono, ulizujem, nema stvarno razloga za to, ali nekako prateći te na mrežama već nekih sigurno 5-6 zapravo godina, videla sam da si stvarno onako nekako zaokružila, ti konstantno radiš na sebi na svim poljima, znači fizički na tom svom spoljašnjem habitusu i kada si imala problem sa kilogramom uvek si negovala to kao hram duše, znaš, isto smo i naša tela su sveta na neki način, jel? Jer tu stanuje naša duša, a s druge strane paralelno si duhovno rasla i nalazila si utemeljenje u pravoslavlju i, to, i uvek kad čovjek tebe sluša, uvek nešto nauči iz tog tvog saznanja koje ti stičeš vremenom, a pored toga vidim, znači ja sam sad navela samo neke primere, mnogo kurseva si ti završila, tebe u stvari interesuje sve, sve te interesuje i praktično neke stvari znaš, saznaš, odeš na neki kurs, večita nadogradnja. Na rukama te svojim osjećam, dok tiho pričaš one tajne stvari, zagrljeni dugo ležimo u tami. I osmehom me nežnim osvajaš, i osjećanja svoja vešto skrivaš, opuštaš se samo onda kad smo sami. I cele noći budna s tobom ostaje, na moje kosi ležiš ko na svili. U zagrljaju tebi sva se predaje, mi lude stvari želim da doživim. Na rukama te svojim osjećam, dok tiho pričaš one tajne stvari, zagrljeni dugo ležimo u tami. Zagrljeni dugo ležimo u tami. Apsolutno me ne čudi što si zapravo ti dobitnica nagrade koju će ti uručiti 1. juna, a to je nagrada za naj... Je li 1. juna, tako? Juna, 15. A 15. izvini, molim te, 15. juna, nagrada za najženu 21. veka. Za mene je to logičan sled. Mene zanima kako si se ti osjećala kad si to čula. To je nagrada za ženu 21. najžena 21. veka u oblasti kojoj se ja bavim. To je oblast, znači, stručna podrška za lečenje gojaznosti kao bolesti i zavisnosti od prejedanja šećera i brašna, koji su uzročnici, fizički uzročnici prejedanja. Znači, i ovaj, oni su mi poslali poruku na Instagram da sam ja izabrana po anketi koja je kružila par meseci pre toga po društvenim mrežama. Što je meni posebno zaista zadovoljstvo da je na taj način do toga došlo. Da to apsolutno nikakve protekcije, niti ičega drugog da je bilo. Da je prosto to su ljudi nekako sami osetili i eto, odlučili da mene kandiduju. I onda sam pristala i eto, sad treba 15. juna da dobijem taj pehar. Prvi moj pehar u životu. Pa divno, će to biti nešto zvanično na TV-u ili... E pa ne znam, znaš, da li će biti baš na TV-u, ali bit će u nekom luksuznom hotelu u Beogradu. Pa neka kamera će da zabeleži nešto na nekim mrežama.
linke neke, znači to će biti zabeleženo. Sad, da li će biti u direktnom prenosu, ne znam, zaista, nisam to pitala. Ali to je neka manifestacija koja postoji već 20 godina na ovim prostorima. I meni je baš onako, ja kad sam se čula sa njihovom PR-om, jako, jako fina devojka, baš mi se onako zgotivila na prvu loptu, pa kad sam ispričala moju priču, otkud ja u ovom poslu i kako sam, znaš ono, iz čega sam ja u stvari došla do ovog posla i od koga živim već 3 godine, oni su rekli, pa mi zbog takvih ljudi kao vi postoji ovakva manifestacija. Bukvalno, kao da nagrađuju, znaš, ljude koji su maltene ni iz čega ono stvorili nešto konstruktivno. Ili možda iz neke propasti su isplivali i napravili nešto, razumeš? Znači, to je ono poent ove nagrade. A ne znam, neka lepota ili ne znam. Da, fenomenalno, stvarno fenomenalno. Meni je to, znaš, kao neki ono božji prst, kao što i ovaj program smatram isto. Moje bavljenje ovim programom smatram zaista nekim božijim promislom, prosto navodilo me sve na to da se ja bavim time posle 30 godina mog ličnog truda i muke i svega što sam prošla da bi našla rešenje za moj problem koji još uopšte nisam znala ni koji je to problem. Zato nisam ni mogla da nađem rešenje, znaš. Tako da ja tek kad sam saznala dijagnozu, onda sam našla i terapiju. I to je stvari najvažnije, saznati šta je tebi, znaš. Jer, znaš, to nije, gojaznost nije samo debljina tela. To je psiho, emotivno, znaš, to ti je jedan dublji jedan uzrok. Yes. To je samo manifestacija spoljašnja debljina. Da, da. Zato ne može dijeta da trajno pomogne, jer ona se ne bavi uzrokom uopšte. Znaš. Ne, u stvari ne može ništa da pomogne što se ne bavi uzrokom. A danas se 99,9% načina ne bavi uopšte uzrokom. Zato ljudi ne uspevaju, uspeju nešto na kratko, pa se sve vrati s kamatom u roku od pola godine i godinu dana i onda, znaš, to je jedan začarani krug koji sam ja prošla isto. Jest. Znaš, tvoj život je ovako baš inspirativan i vjerojatno možda ti je dosadno kad te ljudi pitaju, ti si, eto, ko što kažeš, bila, svi su znali za tebe da ti postojiš, da. Znaš, bez obzira što si se ti možda krila. Ali ja bih željela, neću mnogo ja da davim, ja ću posle naravno tebi prepustiti, ja bih željela zapravo da ti se javno zahvalim na dve stvari. Prvo što sam ja preko tebe spoznala, odnosno ja sam čula naravno da astrologija kao u pravoslavlju ne bi trebalo da se primenjuje, ali uvek sam, eto, to nisam ozbiljno shvatala i mislila sam kao pravoslavka da je to sasvim okej. Okay. Nije bilo objašnjenja nekog, verovatno. Da, i onda kada sam tebe, sam ja jako, kažem, volela tvoju mamu, ona je posebno neku imala i energiju i nekako bila i veliki rodoljub i nešto što bi se u ono vreme možda nazivalo teorijom zavere, ispostavlja se u današnje vreme da je sve istina. Ali mnogo malo ima tih videa. Ja sam onda pre recimo 5-6 godina u nekom nostalgičnom raspoloženju tražeći te ljude koje sam voljela da čujem ponovo, čula i tvoju mamu ponovo. I uvek se duboko potresem jer nekako doživljavam je jako kao da mi jako bliska, a s druge strane i ta potresna priča njenog tragičnog negde života pred kraj koji jeste negde, kad gledamo u ovo zemaljskom smislu, tragičan. I onda sam ja kao tražila na Facebooku da nađem još nešto i nađem Milja Vujanović Rebulus i nađem tebe. I onda se iznenadim, Bože, njena ćerka rođena založi se za to da ljudi uvide opasnosti. I tu je meni, pa čekaj da čujem tu iskrenu, mislim, ćerku, šta ima da kaže. I tu se meni otvorile oči stvarno duhovne. Paralelno sam slušala i Monaha Arsenija i kod tebe sam čula za Janju Todorović. Tako da sam tu zapravo shvatila kako sam ja prelesti. Stvarno si mi ti negde bila ono klik, tebi sam baš poverovala i nisam mogla da verujem da nisam kao eto pre, znaš, toliko ima knjiga i pravoslavne literature i svega. A drugu stvar što bih htjela isto ti se zahvalim kad su u pitanju te pravo, mislim, hrišćanske vrednosti i koliko se ti u stvari, ne samo što si lepa s polja, nego iznutra, dinula me ta tvoja plemenitost prošle godine u jeku pandemije, kada je moj tata bio sam u Srbiji, ja mislim da sam ti to rekla, i kada je bio policijski čas, i kada srećom smo imali neke prijatelje koji su mu donosili hranu, i bio je Uskrs, Vaskrs,
i on je ofarbao, mislim, ono uskršnje jaje i poslao nam slik i ja to okačilo na Instagram, mi smo se pratili, ali se nismo, nismo imali neku komunikaciju, mislim, ja tebe sam više znala nego ti mene i ja postavim i kažem, eto, kako mi je tata sam, mama mi je bila u Americi i ti, pazi, ne poznaješ me, znači, pazi, žena, ipak si ti, mislim, ipak si, žene su ipak slabiji pol u odnosu na pandemiju i taj policijski čas, sve to, samohrana majka, ti mi kažeš, a ne znaš me, šta god treba, samo mi napišite, ja ću mu sve dostaviti. Evo, ja sam se sad sva naježila, iako da li je moguće, koja je to duša od žene, mislim, jednostavno, taci mi prirasla za srce posebno, ja ti to nikada neću zaboraviti, i to je nešto što stvarno pokazuje na licu mesta da si ti stvarno delatni hrišćanin i da si ti uvek spremna da pomogneš drugima, tako da imaš, tu, kažem, imaš i spoljašnju i unutrašnju lepotu i time stvarno pleniš i zato to ljudi, ja mislim, i vole i osjećaju tvoju iskrenost. Pa Bogu hvala ako je tako. Jeste. I sad neću te mnogo, mislim, ono, da kažem, uznemiravati sa nekim tvojim pređašnjim iskustvom, ali nekako mislim da je u životu ništa nije slučajno i sve što se dešavalo, verovatno i biti ćerka roditelja koji su možda odsutni usred toga što su jako popularni, poznati, nemoguće je da majka bude podjednako istovremeno i sa decom i da bude, da kad je svi traže, to prosto fizički je neizvodljivo i verovatno je svojevrsni pritisak biti ćerka takve jedne uspešne žene. I onda imamo taj moment sve te astrologije. Zapravo, zanima me da li je moguće ukratko, na primjer, sažeti sada, jer ćemo pričati naravno o gojaznosti i tom programu, zašto astrologija nije dobra, da li je to moguće ukratko o tome nešto reći iz tvojeg iskustva i kako je tvoje iskustvo danas, da li ti se čini da sad ljudi, kad ti kažeš istinu o sebi, da li oni to prihvataju bolje u današnje vreme, da li su više otvoreni da čuju istinu ili i dalje onako kao, ma dobro, to je tvoje lično iskustvo, naš ne veruju, misle da su to neke crkvene dogme, neki pretrani monaški, naš kanoni. Znaš kako, ja pravo ti kažem, ne mogu da znam baš kakvi su, kakav je efekat moje priče, zato što nemam povratne reakcije baš u toj meri, ali imam par reakcija povratnih i ona sam srećna što je to tako, jer kažu, znaš, ako jednog čoveka vratiš sa pogibeljnog puta, uradio si nešto. Tako da ja već imam par ljudi koji su mi rekli, ti si jedna od njih, i ja sam stvarno Bogu zahvalna na tome, jer jedna si od njih koji kažu da su prestali da se bave, jednostavno se interesuju za astrologiju, kad su čuli šta je to. Znači, bukvalno su na taj način, znaš, nije to jedini način kako čovjek može da upropasti svoj život. Ima tu još načina, ali makar više taj način ne postoji pa sad. Yes. Ja nekako se osjećam, znaš, od prvog dana sam dužna da to pričam. Ja ne znam kakav će biti tu efekat i ko će to da veruje i ko će mene da uvaži. Mislim, nekako sam imala utisak ranije da to što ja pričam nekako, dobro, kao ljudi kažu, pa dobro, kao to se vama desilo. Da. Neće to sad i nama da se desi, znaš. Znači, kao da ne veruju da je to zlo koje, mislim, ja ne mogu da znam, znaš, da li je astrologija, ne mogu da znam, ali mogu da osjećam i da zaključim logički. Ono što sam pričala sad i kod Teše Tešanovića, kome sam baš zahvalna jako na Balkan Info i još u nekim njegovim emisijama i uopšte i kod Ivane Malenko sam pričala o tome. U posljednje vreme sam baš počela pričam o tome. Nekako kao da ste stekli, da je sazrela ta moja priča ili sam ja možda sazrela da mogu to da kažem kako treba. Znaš, do sad nisam i onda Monah Antoni je čuveni što ima litije već godinama, je rekao pre neki dan na nekom live-u, jeste čuli Maša Vujanović šta je rekla? Pa ona nikog nije citirala, oduševio sam se, kako ona to objasnila, bre, razumeš sve, sve tačno, sve pravoslavno, sve, svaka čast, znaš. Tako da mi je to jedan, eto, povratna reakcija Monaha Antonija imam. Znači, niko mi drugi nije rekao iz crkve koliko se sećam. Mislim, od sveštenstva, razumeš, tako nešto. Ja to objašnjam neki moj lični način i zato možda ljudi i to i osjećaju, znaš, ljudi poput tebe, da je to tako, da je to istina. Ne citiram nikoga, znaš. Da.
Pa evo, za astrologiju sam objašnjavala da baš sam postavila pitanje na koje još uvijek nisam dobila odgovor, ako je to, pošto astrologi kažu da je to nauka. Ja sam tražila da neko dostavi neki naučnu studiju, pošto nauka ne može postoji ako nema pre toga naučne studije koje su dovele do toga da se nešto proglasi naukom, je li tako? Naučna studija na temu delovanja planeta na ljudski život. Kako to mogu planete da delaju na naš život svakodnevno, na našu sudbinu, na našu budućnost? Kako to? Znaš Ja što nisam... neki kažu? Neki će ti reći kako mesec deluje, plima i oseka, pa u To odnosu na ženu, naš je reći. fizika, to je astronomija. Pa da, to je astronomija. Znaš, to što mesec deluje na vodu, to je fizički, kako da kažem, to spada u fiziku, nauku, koja se zove fizika, a ne u nauku koja se zove astrologija, pošto gde su ti naučni radovi iz astrologije? Ne možemo, znaš, da... Oni mnogo vole da tako podignu na taj viši nivo nešto što se ne može podići na viši nivo, a uspeva im kod mnogih ljudi koji su neiskusni u duhovnom životu, znaš. A mislim, mnogi su neiskusni pošto nam je duhovni život nasilno oduzet, naravno uz naš pristanak. Ja tad nisam bila živa, to je vreme komunizma. Da. Ali pošto je moja nona, recimo tatina majka, ona je Splićanka, rođena je znači, u Splitu i bila je katolkinja. I ona je mene uvodila u veru od malena, mislim, kod njih nije bilo Tita, mislim, kao kod nas, jel? Ona je posle prešla u pravoslavlje, pa je slavila i našu i slavu Sveti Jovan, koju ja danas slavim i sve naše praznike. Zahvaljujući njoj, možda sam bi, znaš, je to se usadilo u mene od malena, pa je tek kasnije to nekako se artikulisalo, Da, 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 znaš. da, Znači, mi prosto nismo svesni da postoji duša, znaš. da. I zato se ni ne bavimo time, ne idemo tim putem uopšte, jer mi mislimo da smo mi samo telo i retko ko razmišlja o tome otkud mi ovde, šta mi ovde radimo i šta će biti kad umremo. Znači, to su pitanja koje niko ne postavlja. Svi pričamo o nekim stvarima zemaljskim. Pa, znaš, tako da, a ja sam uvek bila zainteresovana za tako neke nevidljive stvari. Od malena. Mislim, mama moja je doprinela tome s njenim knjigama ezoterijskim, ovim, onim, i to je nevidljivo, znaš. To je taj nevidljivi svet u koji sam ja prvo ušla, ali zbog namere koju sam ja imala, nisam ostala u tome, nego sam, ja se nadam da ću ostati do kraja života u pravoslavlju, molim Boga za to, jer, znaš, ne smiješ da se čovek uzdati u sebe nikada. Znači, uvek sam bila za to zainteresovana, pa me to dovelo do pravoslavlja, tako da, ja volim da kažem ljudima koji su trenutno u nekim vodama da ne osuđujem, znači ne pada mi na pamet da nekog osuđujem što je on u ovome ili onome, jer i ja Naravno. sam bila. Od njegove namere zavisi šta će biti. Znaš. Da li Tako da... misliš da neke tragične situacije ili neki problemi koji se dogode ljudima koji se recimo time bave, jer negde ipak postoje ljudi koje mi mislimo, što ti kažeš, za ovoga života oni nisu doživjeli ništa strašno, a bave se nekim stvarima koje su pogubne za dušu, ali to je zato što nemamo svest o večnom životu. Gospod sa svakim čovekom ima odnos, bez obzira da li taj čovek ima odnos sa gospodom, to je druga priča, ali gospod ima sa svakim svojim stvorenim bićem odnos. I on ga prati i svakome da ono što on može da nosi, razumiješ? Znači, to je sad Božji, onako, Božija posla, što bi se reklo, zašto neko ovako, a neko onako. To zavisi od toga kakav je taj čovek, znaš. Ne Da. može se svakome, jer Božji cilj je da se svako spasi. Svako ko je stvoren, da nasledi carstvo nebesko koje je pripremio svima nama. I onda gospod iz te namere, ja sad, znaš, ne budem nadobudna da pričam ja o tome, evo naježila sam se, bolje da ne pričam, ali neko ko može da podnese to stradanje i da mu se tu duša očisti, da što se kaže plati na zemlji dugove, jel? Da ne bi otišao pun svega i svačega u večnost iz koje nema povratka i gde nema više kajanja i nema više popravke. Znaš, i onda je to sad... Ja sam slušala nekog astrologa ovde na koga sam se baš naljutila kad sam čula, jer on je moju mamu pominjao u kontekstu, eto, kako je ona to radila, nije ni čudo što je stradala prilike, znaš. Ona je to radila tako, a on, pošto je mnogo pametan, on radi ovako, pa on neće stradati. Mislim,
Da ne veruje šta je čovjek izjavio. Bože. Ja sam čula Janju Todorović i sećam se da si ti jednom rekla, možda volela bih možda sad ovdje da ponoviš, Janju Todorović isto mi je dosta pomogla jer sam od tebe čula za nju, ali u jednom svom predavanju rekla, spomenula nešto što mislim da se tebi naravno nije dopalo, jer ona zapravo ne zna, priča kao da zna da se tvoja mama eto do posljednjih dana nije shvatila poentu i nije se pokajala, a ti si posle to na neki način demantovala. Pa mislim, s obzirom da si ti iz prve ruke, da si ti njena čerka. Ali da ti kažem, čak i da se nije pokajala, na primjer, da se neko nije pokajao, otkud mi znamo? Znači, to su stvari koje ne znamo mi, razumeš? Yes. Znači, mi ne znamo o drugom čovjeku baš toliko. Da bismo smeli da kažemo da se on neće spasiti, mislim, to je meni potpuno onako... Možda za neke tamo zločince, razumeš, teške, mislim, ali čak ni tu, otkud ja znam, čovječ. Da, mi ne znamo Božju promisao. Bog je milostiv i samo Bog zna, znači ne možemo mi da o tome govorimo. Matematičkim putom izračunamo koliko ko je imao grehova za koje se on pokajao, za koje nije, pa da sad ako ima 16 pozitivnih ići će, ako je 20, znači mislim to ne ide na taj način. Tako da ona meni isto pomogla, stvari njena knjiga mi je pomogla, od Zvezda ka Bogu. I to mi je baš taj Zoran Mrđenović koji je... predsjednik udruženja Kraljevski red vitezova, on mi je baš savjetovao da pročitam tu knjigu pre 20 godina, već imam 20 godina tada. I onda kad sam pročitala, ja sam onako odolevala, ja znala sam da kad pročitam više nema nazad. Znaš, ne možeš ti kad saznaš istinu više da se foliraš i da kažeš, ba ne, nije to tako. Znala sam da ću ja morati sve to da prestanem, da se odreknem i da. Ta knjiga je zaista jako dobra i ne znam da li još uvijek, vjerojatno ima da se nađe od Zvezda ka Bogu u nekim pravoslavnim prodavnicama. Tu ti objašnjava i o astrologiji i o... Ima tu dosta citata, to je tačno, i o meditaciji i o tako tim stvarima koje su danas popularna tema. Što kod ovih koji afirmišu, što kod nas koji prosto to, kako da kažem, pravoslavni izraz, zaboravila se. Raskrinkavaju ili tako nekako. Uh-huh. Pričamo o tome šta je to zaista, znaš, da. A nešto kako to tamo neke sile žele da predstave čoveku. Da, nažalost, to je sve prisutno, znaš, i ovdje u školama, recimo na zapadu. Znaš, uvodi se meditacija, uvodi se joga, sve to kao pod nekom zavesom neke nauke koja je dostigla neka saznanja kako se mozak smiruje, kako se telo smiri od nekih benefita i tako. A mislim, možda ima tog nečega, ali ova druga pozadina o tome se ne govori, to prečutno, znaš, niko ne priča o tome. Pa da, sve se svodi na čoveka da je on sam sebi dovoljan. To je cilj, stvar. Da. To je potpuno laž. Izvini. Da od čoveka prave Boga, malog Boga. Da je svaki čovjek u stvari mali Bog. Jesi. Jer on može iz vorteksa da prizove šta hoće u svoj život, na primjer, meditacijom. Da. Ili tapanjem. Yes. Ili, ne znam, ako staviš ovu stvar ovde, znaš, a ne žabe ovde ćeš staviš ispred ogledala, onda ćeš imati para ili ne znam, mislim, da. Dobro, znaš, ne ništa protiv da svako veruje, ali obzirom da sam u pravoslavlju, znaš, nije mi logično, ja sam logičar, pravoslavni logičar. Da, da. Meni to što nije logično. Kako? Kako, mislim, i ta astrologija i te planete, i mislim, baš onako ja želim da neko od tih koji kažu da je to nauka, da prosto daje neki dokaz da je to nauka. Kako je to, po čemu? Da, da. Pa mislim, sreća je što si ti zapravo uspela da spasiš negde i ajde da kažem, svoj neki život da ne ide u onom pravcu koji nije bio dobar, jer to se sve tako izdešavalo, da kažem, tragično, ali možda na spasenje većeg broja ljudi, ne samo Milje, kad govorimo o večnom životu i tvom, nego možda i mom indirektno i direktno, razumeš? Ko zna šta bi to bilo da ne postoje ljudi koji govore o svom ličnom iskustvu? E sad, naravno, to je velika stvar, to je veliko iskustvo i u nekom smislu vratno traumatično. I sad, kad pogledaš taj svoj život i kasnije kako si ti živela,
imala si dosta, znači, iskušenja, ali stvarno je, što kaže, uvek kažem, inspiracija da ti uz Božju pomoć i uz svoju veru jednostavno ideš napred i boriš se stoički kao neka romantična ratnica, razumeš? I sad, ljudi kad te vide, pogotovo, baš sam nedavno čula u jednom tvom, čini mi se, izlaganju, evo recimo taj problem koji si imala sa gojaznošću, reći ćeš mi kada je to zapravo počelo, pa kažu kad vide sad tvoj uspeh, oni kažu, znaš, ne znamo da li mi možemo da verujemo, da li mi to možemo da dostignemo, jer si ti ipak imala tolika iskušenja, ti si jača osoba, ti si se već iščeličila, a u stvari ti ćeš mi reći šta ti misliš o tome, ali recimo možeš da kreneš kad je počela ta gojaznost. Ću ti reći to za ratnicu. Jedan moj drug, Dalibor, sa nekih foruma pravoslavnih me nazvao Ksena, to je neka, ono, neki film Ksena, neki Princess Warrior, znaš. I onda ja ono, sam se malo s time stvarno i poistovetila, kao princeza, ratnica, pa eto, možda je to stvarno tako. Da. A druga stvar, ono što sam htjela ti kažem sa početka, što kažeš, ono što sam ti rekla za tatu, da ću da mu odnesem ako mu nešto treba, pa kao žene su slabiji pol i one nekako, znaš, ne istrčavaju nekako, stalno su negde, znaš, njima treba u stvari pomoć, ono, mislim, u smislu muškarci pomažu, jel, žene negde su sakrivene i ono, njima se pomaže, nekako ja se zezam pa kad kažem, ja nisam žena, ja sam čovek ženskog pola. Ja. Čovek, razumeš? Da. Pusti ti mene, to žena. To su neke fioke, etikete, svašta tu može bude, razumeš? Pa računaš negde, ima valjda neko koje, znaš, ti kao muškarci treba da idu u prvi red na front, znaš, kad je recimo tako, evo ovo, pazi, treba da se dogodi tako jedna situacija vanredna, planetarna, što se, ne vjerujem da će se uskoro desiti ponovo, ako nešto, da ti vidiš koliko su neki ljudi, da, koliko su neki ljudi divni. Uvek su dobro, eto, šta kažeš? Uvek je bilo divnih ljudi. Yes. Uvek. Znači, to su primjeri koje drže ovaj svet u postojanju. Bukvalno, da. Znači, ja sam gledala taj film Hrabro srce, meni, ja sam prosto progledala nekako. To nije samo film, to je žešća poruka. Da, to je jedan od boljih filmova uopšte generalno. To postoji, to je neko tu opisan. U stvari, taj William Wallace zaista i postojao, znaš, to je... Yes. Tako da je uvek, evo baš sam sad pričala sa tom devojkom iz te nagrade za 21. vek, pa sam rekla da lepo je što tu dobijaju poznate ličnosti, svaka čast, ali nekako ja bi tu nagradu dala, na primjer, jednoj majci koja ima 11 dece, zove se Maja Kovačević i ona je vlasnik izdavačke kuće Glas javnosti, nego Glas Srbije, tako nekako. Aha. Ako sam prešla, izvinjavam se. Znači, ona ostala je bez supruga i ima 11 dece, samo njima vodi računa. Znaš. Znači, to su meni žena 21. veka, mislim, roditi 11 dece, izvini. Meni kažu kao imaš troje, wow! A ja ono kao, pa dobro, ali kao, to je nekad bilo malo. Jeste. Danas je to, danas je sve wow. I jedno je dete wow. Znaš, to je potpuno se nešto izokrenulo. Drugačiji smo i mi, drugačija nam je genetika. Naši preci su bili malo ipak zdraviji, jeli? Drugačiji su živeli, verovatno su se više kretali na polju. To su sve opravdanje. Misliš? Mislim da sve postoji i danas, samo mi nećemo, znaš. Pa naravno, ne treba nikada odustajati. Hoćeš ili ne? To ti je to. Sve postoji što je uvijek postojalo. Sad postoji izobilje svega u odnosu na ranije. Znači... Yes. Pa dobro, ta emancipacija žena nas isto malo, znaš. I to, a drugo i hrana koja nas je... Emancipacija, mislim, bi trebalo bude nešto dobro, ali to se isto malo izokrenulo, pa je otišlo, znaš, u pravac. Krajnost. Da žena postoji u muškarci, pa, znaš, nekako ni to nije prosto ne može da postigne jedna žena sve što se od nje danas očekuje. I 3 fakulteta, i ne znam, posao da radi, i ide kući da završi se, da bude i domaćica i majka. Evo ovako, ja sam, znači, otac moje dece je preminuo u decembru, mi nismo živjeli, sve vreme zajedno, nema veze, uglavnom, ja sam sada potpuno sama s njima i sve sam, razumeš, baš sam se danas zezala na Facebooku, ubacit ću u CV
da sam uključivač konstantni mašina raznih, razumeš, za sudove, za veš, peglač stvari, nabavljač hrane, kuvar, vozač B kategorije, znači sve ono, razumeš, tako da, ko mene pita? Naravno. Šta, kako, znaš, emancipacija, šta, mislim, nikome ništa ne pita da li hoću, neću, moram to da radim, mislim. Yes. Ali pritom želim da zadržim tu neku ženstvenost i mekoću, bez obzira što ja moram stvarno i kao muškarac da funkcionišem u ovom svetu. Yes. Ja baš sam juče bila, pošto znaš, kao majka imam pravo da neku jednokratnu pomoć od države, što to ne uzeti naravno, i onda nisam mogla da uđem u neku zgradu zato što su htjeli da mi mere temperaturu s onim uređajem, da mi stave tu i da mi mere, razumeš. A ja stvarno kad to vidim, ono, naježim se. Pritom to nisu lekari, jel, koji mere, nego radnik obezbeđenja, mislim, znaš, i onda nisu htjeli da me puste u tu zgradu i sad ja sam morala, znaš, da nastupim, jer, znaš, to je ono, kao kad vide ženu, mm-hmm. Odmah povisuju glas i nekako agresiviraju, znaš, i onda ja to, recimo, ne podnosim, iako sam žena, ja sam izgradila u sebi tog nekog obezbeđenja, muško, razumeš, security-a, ja imam u sebi tog muškarca koji izađe ispred mene, a kaže, še je bilo, znaš, kao, ozbiljno ti kažem, jer, pazi, ja sam odrasla bez oca, i onda nikad ja nisam imala nikakvog zaštitnika u životu, znaš, baš me Jovana sa Happy televizije pitala, pošto radila neki o meni, neku kao emisiju o meni, ona je pitala, a ko brine o Maši, a ko je Maša? I kažem, niko, čoveče, baš cijelog života stvarno nisam to imala, sam malo to da izgradim u sebi. I kad sam imala neke, ne znam, situacije rizične, životne, ja sam to morala da rešavam, znaš. I to možda, ne bih to, naravno sam mogla da biram, ne bih, zadržala bi tu neku samo ženstvenost svoju, što kažeš, znaš, da budem samo žena. Ali, ko te pita? Znaš. Život je stvarno, svako ima neko svoje breme, neki svoj krst koji mora da nosi, a ti to stvarno... Zapravo mi kažem da sam čovjek ženskog pola, jer Bog me ne vidi kao ženu. Yes. Čim mi daje takve zadatke, razumiješ? Yes. On me ne vidi kao čoveka ženskog pola. Znači, to što si ti žena, to ne znači da ti ne treba se boriš, ne treba budeš, da se prosto braniš, da budeš i, znaš. Yes. Da, to si divno opisala. Mislim, tako bukvalno jeste. E sad, kad je krenula, u stvari, tvoja borba sa kilogramima, da li je to odmah krenulo da ti, na primjer, prihvatiš ja tebe da je to problem? Ja sam to primetila posle osnovne škole. Znači, kad sam krenula u srednju školu, ja sam to primetila. Da sam ja počela se gojim, rekao, ju, Bože, šta je ovo? Pantalone pucaju na meni, farmerke. Znaš, tad je, mislim, ja sad ne znam tačan uzrok, ali to nije samo jedan uzrok. Mm-hmm. Prvi uzrok je što... je tako, eto, moj mozak, to sam na kraju saznala u programu ovom, sklon tim nekim zavisnostima. Mm-hmm. E sad, saznala sam i to da se to genetski nasleđuje od roditelja. Stvarno, to sam tela da... Može da se zaista u mom slučaju to potvrdi, jer moj otac je bio narkoman, heroinski zavisnik je bio. I znaš, i sad ja ne znam da li to zbog toga, eto, to ima jedna mogućnost. Da. Kako da kažem, i onda, znaš, to, što ne znači da si ti osuđen da budeš zavisnik, to ne znači to. To samo znači da si malo slabiji, nasledio si tu slabost neku. E sad, pošto ja nisam znala da su šećer i brašno imaju 7 puta jači uticaj na mozak od droge, to sam saznala pre par godina, 2017. Ja sam to jela kao i svi što jedu, razumiš? I sad, ne deluje to na svakoga, nisu manifestacije iste. Ja sam se gojila, neko se ne goji, ali to ne znači da on zdrav. I to ne znači da on nema maglu ispred očiju i da mu prosto fokus nije izoštren i tako dalje. Razne su posljedice konzumiranja toga. Znaš, to nije prirodno uopšte konzumirati. To je nešto što je čovjek napravio. Mislim, Bog je dao šećernu trsku i žitarice, ali tako? Mi smo toga napravili koncentrovano nešto što na naše... dopaminske centre u mozgu i ostale te centre za sreću i za taj brzi efekat podizanja deluje jače od droge i zato se mi navučemo na to i onda celog života, na što ono, kako da se tešim, tu je žumance sa šećerom, meni to bila omiljena hrana. Kad mi je loše, kad, znaš, ne znam, šeću sa sobom, jedi. Znaš, nisam imala osvješćeno to
da je to zavisnost. Od tog načina utehe, to je u stvari način života. Ti živiš tako što se tešiš hranom, što ti od hrane napraviš nešto što ona nije. To je zloupotreba supstance, što bi se reklo. Da, ti si to pričala i kako se dešava blokada insulinska ili tako neko... Da, blokira se hormon sitosti, taj leptin, od te količine šećera i brašna. I da. Onda to utiče i na insulin i ti si non stop gladan. Nemaš uopšte osjećaj da si sit i zato je to jedan začarani krug. Recimo, današnji savjet u nutricionista su ono, pojedi jabuku za užinu. Ja ne znam, sigurno će neko da potvrdi, ja potvrđujem da je posle 10 minuta sam gladna. Jer to je velika količina šećera za mozak. Zato mi u ovom programu recimo jedemo uz obrok, ne jedemo samostalno voće, nego jedemo uz ručak i uz doručak, jer ta količina vlakana i proteina i masnoća smanjuje glikemijski indeks voća i zato nema tih skokova, nema gladi, nema ono kao joj, tresem se posle pola sata kao posle jabuke ili banane ili ne znam. To su te neke, znaš, neke te male promjene koje sam ja napravila, ali znaš, male promjene zlata vredne, to je trebalo saznati, to je trebalo istražiti, do toga je trebalo doći. Iz ovog programa stoji dugogodišnje istraživanje ljudi, mislim, to je, znaš, nije to spalo s neba, to je veliki, veliki rad iza toga stoji. I mi smo to dobili bukvalno ovako, izvolite, znaš. A samo još bih volila da mi kažeš, mada možemo to posle, ako sam ja dobro razumela, znači ti jedeš, dobro, kasnije ćemo pričati šta jedeš, ali recimo taj moment praha kad je u pitanju brašno. Jer žitarice su kao dozvoljene, jel, pšenica, ali ne kao u vidu pšenično brašno. Da, zato što ima neko objašnjenje. Objašnjenje je zato što je prah. Prah je problem, to je velika koncentracija. Mm-hmm. Znaš, velika koncentracija u pitanju koja je na naše dopaminske centre utiče tako što blokira tu sitost. Navučemo se, znaš, na taj wow, osjećaj i onda ne možemo bez njega. Znaš. Da. Koliko... Ja sam recimo više bila navučena na brašno nego na šećer. Na pekar. Da. I na količine, ja sam količinski tip. Wow. A kaži mi koliko godina si ti živela sa kolikim viškom kilograma? Pa najveća težina mi je bila 2014. mislim 156 kilograma, ali to, ja nisam sigurna da je to konačna cifra, pošto sam se merila u domu zdravlja na nekoj vagi koja više nije mogla da pokaže. To se sećam da si rekla. A ja se zezam, kažem da je bila neka stočna vaga da pređem pa da izmerim, ali nije bila, tako da, znaš, možda je bilo i više. Jel to ti je, imam jednu sliku. Pustit ćeš i sigurno pre, znači prvi dan u programu sa 137 kilograma u donjem vešu sam se slikala. Ja znam da to niko, mislim malo ko uopšte ima svoje lično iskustvo od svih ljudi koji se bave time da su oni sami imali problem pa da su uspjeli da ga reše uz taj način koji propagiraju, to nek se javi ako je neko. Da. Znači, i onda sam napisala ispod te slike, ovako izgleda osoba koja je bila na dijetama celog života, na tabletama, na aparatima, preparatima, a sebe sam stavila posle godinu dana u programu sa 54 kg manje, ovako izgleda osoba koja je konačno našla pravu terapiju za svoju dijagnozu. Da. Kako to da ti imaš toliko kilograma, a stalno si u nekim dijetama? Ja sam bila ne znam koliko navrata na fitoterapijskoj toj ishrani, u stvari to je ceđeno voće, povrće i čajevi, to sam ja po 28 dana ja na tome budem. Znači ništa ne jedeš, samo to piješ. Tu skinem ja 15 kg, znači kakav je to osjećaj? Koji, jo, brate, istopila sam se. Međutim, kad završiš, pošto ne možeš živeti tako. Yes. Šta onda? Onda, ništa. Onda oni savjetuju da pređeš na presnu hranu, što ja stvarno ne mogu, znači, izvinjavam se, ali ja ne mogu da jedem presnu hranu, u stvari ne mogu da jedem samo biljnu hranu, ali čak i ima gojaznih ljudi koji su na biljnoj hrani, mislim, znaš, ni to nije Da.
Tako da vratiš sve sa kamatom, tako da si bio srećan 10-15 dana i onda opet sve po starom. I to je non stop tako i zato izmuči se organizam. Dođe do nekih zdravstvenih poremeća sa štitom železnom, svojim sonim. Znači, dijete su jako opasne. Jako je opasno ne lečiti problem, a to je upravo ne lečenje problem. I tako, zamisli 30 godina ti ne lečiš neki problem koji imaš. Pa naravno ćeš imati 1000 kilograma. I da ćeš i biti, ko zna da li si dobio dijabetes, jer svi su to, tu malo ko nema insulinsku rezistenciju. Zato što je insulin napadnut upravo šećerom i brašnom. Mm-hmm. I ti milion obroka dnevno. Na svakih sat, dva se jede. A i nutricionisti savjetuju ono 6-7 obroka dnevno. To je isto to. Znači tu dijabetes strada, insulin strada. Da. To je upravo način da se dobije dijabetes. Jer ti moraš da imaš 4 do 5 sati između obroka da se smiri insulin. Mm. Da ti se smiri šećer u krvi. Ako ti stalno to aktive, on će stalno da se diže i ti si stalno gladan. I tako, mic po mic, oslabiti organizam. Ja sam imala sreću, pa nisam imala nikakav zdravstveni problem, osim Hashimoto, tog sindroma, koji su mi pronašli na kliničkom centru, ali kao on miruje i, znaš, za sad si dobro, samo smršaj. Kažem, samo, ljudi. Da. Nemojte to nikada da kažete gojaznoj osobi, molim vas, ako imate neku gojaznu osobu, ako želite dobro, nikad nemojte kažete, pa zašto, pa probuši kašiku ili pa jedi manje, ili znaš, pa nemoj i ovo, ili nemoj, to je zavisnost. To, nije ta osoba kriva što je to tako. Ona je prosto u čeljustima šećera brašna koji su fizički uzročnici gojaznosti, odnosno zavisnosti, odnosno prejedanja. Mm-hmm. Mi u programu odmah, prvi dan, isključujemo potpunosti šećer i brašno svim njihovim oblicima. I zasađivača i med i sve što je tako prejako, mi to izbacujemo. Znači, zato što bez toga nema trajnog izbavljenja od gojaznosti. To može privremeno da bude sve. Sve može privremeno ako ti koristiš šećer i brašno, na primjer integralno brašno, što savjetuju recimo čak i u kliničkom centru nutricionisti. Oni uče iz nekih knjiga iz 1800, ne znam i koje. To se nije ažuriralo vekovima, razumeš? Znači, namirnice su se promenile, kvalitet hrane se promenio, svet se promenio, a oni uče tamo iz nekih, znaš, tamo nema da piše da su šećer i brašno 7 puta jača droga od kokaina i heroina, to nema. To može samo neki doktor nauka danas, bilo gde iz sveta, da, kao što je moja doktorka Suzana iz ličnog iskustva krenula se bori s tim i to, znaš, nije ni u interesu sistemu da se ljudi izleče. Nije u interesu da budeš tamo pacijent, da piješ lekove i da, znaš, kako bi onda funkcionisali, mislim, tolike industrije, lekova, hrane, znaš. Tako da, bukvalno, čovjek je ovde u opasnosti, znaš, ako se prepusti sistemu. A to je sistem, znaš, nutricionisti su deo sistema. Oni uče znači. Znaš. A lekari nemaju to znanje o ishrani. Da. Ti si, znači, koliko sam čula, nema što nisi probala dijete. Jedino što si rekla jednom da nisi probala liposukciju, znači taj zahvat. Ni smanjenje želuca, nisam probala. Da. Znači to je ono radikalno. Jer liposukcija je preskupa, kao i to smanjenje želuca, koje inače je zdravstveno vrlo rizična operacija. Jeste. A pritom ne leči zavisnost. Ne može operacija hiruška da izleči zavisnost. To ne biva, znaš. Kao kad bi alkoholičar išao da mu odstrane deo u mozgu koji je zadužen za zavisnost. Mislim, bilo bi super kad bi to moglo, ali... Dobro, to bi još imalo smisla, ali ovaj stomak, to tek nema smisla. Znači, je isto privremena metoda koja je jako skupa i opet se vratiš na staro, ti ne promeniš u stvari ništa, niti lečiš uzrok. Tako da, sve sam probala. Šta je tebe motivisalo, na primjer, evo, neko ko ima stvarno dugogodišnje iskustvo i sve je probao, ljudi se često, nažalost, isto sam imala prilike u uskom krugu porodice da imam članove koji su gojazni i oni su često demotivisani, jer ne, kao krene malo pa se jojo vrati. Da ne budeš demotivisan kad daješ sve od sebe, crkavaš, to će ti reći svaka gojazna osoba, da je sve živo probala. Reći ti ako joj se približiš sa razumevanjem, a ne sa osudom, da nema šta nije probala.
Znaš, ko želi da bude gojaza? Mislim, daj, znaš, to nije logično. Tako da, to što ljudi ne uspevaju, što ja nisam uspevala, nije zato što sam ja lenčuga, ili što volim da budem gojazna, ili što, ono, boli me uvo za mene, razumeš? Naprotiv, ja nisam uspevala jer sam, ja sam radila pogrešne stvari, koje su ti koji su ih promovisali, govorili o njima da su to prave stvari. O tome se radi. Da li su oni to zlonamerno radili? Nisu, ja to ne znam. Ne mogu sad da analiziram takve stvari, ali, znaš, ne snosi se odgovornost za pogrešne načine lečenja gojaznosti. A danas ih ima mali milion. Evo, ja sam baš na Instagramu videla juče ili danas flastere za mršavljanje, neke najnovije flastere, kao zalepiš ih i apetiti se smanjuju. Znaš, i to niko ne snosi odgovornost za takve gluposti, na primjer. Znaš, to je onaj moment, tableta koja ti ono, za 10 dana 10 kg skine, možda ona i skine. Šta će biti s tvojim organizmom? Koji su kontraefekti te tablete? Šta će biti posle? Kad yes. skineš to, kako će ti održavaš taj rezultat? To je poenta. Poenta je da ti ne naškodi zdravlju i da imaš trajan rezultat. To je cilj u stvari. A sve te stvari naškode zdravlju, te dijete, ti preparati, aparati, to je šupljeg u prazno. I pritom nema trajnog rezultata. I to je, zato su ti ljudi očajni, nemaju volje, onostavno kažu, pa ne postoji rješenje za mene na ovoj planeti. Zato su oni takvi. Mm-hmm. E, ja sam isto to negde ja nisam prosto htjela da pristavim na to da ne postoji rješenje na ovoj planeti. Rekao, nemoguće, brate, mili, nemoguće da ne postoji rješenje. Osjećala sam da postoji i rekla sam, ako treba do kraja života ću se boriti. Pa makar umrla sa 5000 kilograma, ali znam da sam se borila. Nema šanse da odustane, da se prepusne, kažem ne može. Ne, nema šanse. Da. Šta je tebe zapravo motivisalo kad je u pitanju taj program doktorke Suzane Thompson, ali tako, Pierce Thompson? Znači, šta je bilo ono, se tebi dopalo to, jesi čula od nekoga preporuku ili si ti nešto prepoznala i rekla pa ajde da krenem u to? I da li ljudi treba da znaju da jednostavno ništa ne može, da ne postoji pilula i neko rješenje? Znači, u sekundi. Ja sam, znači, pre nego što sam ušla u program, pre nego što sam možda, ja sam saznala za program godinu dana pre nego što sam u njega ušla i nisam htjela da uđem zato što se meri hrana, rekao, ja ne mogu, ja ću umriti od gladi. Znači, nema šanse da ja preživim, da ja merim namirnice. Šta to znači? Da meriš koliko je u digitalno u gramima? Da, mi imamo tačno koliko treba da jedemo, jer to su filigranski izmerene količine za svakodnevne potrebe našeg organizma. Mm-hmm. Znaš, sve preko toga nije potreba organizma, već je emotivna potreba, navika, zavisnost i tako dalje. Ja sam se plašila da ja to neću izdržati, da je to meni malo, jer pazi, ja sam količinski tip, ja sam jela ogromne količine hrane, koje me naravno nikad nisu zasitile na duže staze, nego samo sam se gojila i gojila. I ali ono što, sećam se tog trenutka pre programa, sedim onako očajno, znaš, 137 kilograma, ja sam tih desetak dana pre ulaska u program rekla, znaš šta Maš, aj ti lepo jedi sve što hoćeš, makar budi srećna ono par dana, nego brate, znaš, na pauza, predah, jedi sve. I onda sam se, znaš, ono, kilo sladoleda, sve sam i gojila sam se još tu dodatno. Mm-hmm. I ako sam iz očaja nekog sedela rekla, Bože, znaš, bukvalno ne znaš više šta, ne znaš više gde je to svetlo na kraju tunela. I onda kaže, čekaj malo, da se vratim u prošlost, kaže, Bože, ti mene stvorio gojazno? Ne. Znači, ja nisam bila ovakva od uvek. Znači, da ja imam pravo da budem takva kako sam nekad bila sa 12-13 godina, ja to mogu opet. Ti si mi dao to pravo. Molim te, pomozi da nađem način. 100% ga ima. To mi bilo, ja sam 100% bila sigurna da ima načina, jer ja nisam rođena takva. Da. Znaš, i ubrzo sam ušla u program, u stvari prvo se pojavila neka žena koja je nudila isto da mi pomogne, ne znam, za 4000 dolara, bar meseci, pa će ona da mi, ja sam je pitala, a šta će mi da radimo, pa će ti meni da pomognete, mislim, da ja smršam trajno, nije mi dala neki logičan odgovor, nešto. I onda sam, na Facebooku se pojavila u stvari ponovo ovaj program, Afrički. Reklama i onda sam ja opet, znaš, aha, hajde vidimo opet. Sve to meni bilo super, ta doktorka, ono, ja se ložim na nauku, razumeš, na logiku, na činjenice i sve to. To je meni verodostojno, tome verujem.
pogotovo ako neko ima lično iskustvo kao ona. I onda, znaš, i opet ta količina, rekao, i onda sam, pošto moj brat u Americi živi, onda sam ja njega pitala, ej, aj pogledaj, molim te, ne znam šta da radim, da li idem kod ove ili u ovaj program. Onda on googlao, o ovoj ne piše ništa, o ovoj prvoj, a o doktorki Suzani, kao, super su joj preporuke, pa uđi ti ovdje, a plus je 10 puta jeftinije nego kod ove prve, znaš. I ja sam to platila, rekao, Bože, pomozi, $500. Ako propadne, propalo je, pa moram, ne mogu ja sad da sedim i da ne radim ništa, da eto. Ne pokušavam ništa, ako propadne, znaš, tako sam razmišljala. Pa šta onda, znači, znaš, to $500? To je za ulaz, za program, za godinu dana? Ne, to je boot camp, prva 2 mjeseca, znači obuka, 2 mjeseca. Uh-huh. Ja nisam znala šta poslije toga ide. Aha. Da ima i podrška i ostalo, razumiješ. I ne treba ni da se zna, mislim, nije to slučajno. Ta doktorka je toliko jedna divna duša, iskrena, istinoljubiva, autentična, da tu, znaš, prosto sve verujem, to ću da kažem. I potpuno razumijem zašto se to ne priča unapred, sve ima svoje vreme i razlog, zbog čega, znaš, iz najbolje namere prema čoveku, znaš. Ja sam to, znaš, hajde probam i onda, ako, znaš ono, ako počnem se tresem od gladi, ako padnem u nesvest, ako mi bude frka, šta da radim, odustat ću. Međutim, nisam pala u nesvest od gladi, nisam se tresla. Zato što se, kad se izbace šećer i brašno, smiriti se apetit, znaš. I to je jedini način, u stvari fizički. A emotivno je druga stvar, što ti, znaš, to je sad navika, teši se hranom. To se na drugi način rešava u ovom programu, ali mora prvo da se ovo izbaci. Ja nisam imala nikakve krize. Kako je moguće, čoveče, da ja mogu ovo litsko, pazi, ovo litsko da jedem? I prvi mjesec ja sam skinula 10 kg. Bez mučenja, sport nam nije ovdje preporučljiv, zato što on povećava apetit i onemogućava nam da se pridržavamo, jer mi sada smanjujemo tu kalorije, smanjujemo količinu hrane, izbacili smo šećer i brašno, i samo fali sport da kažemo, da jedi, znaš, i onda smo... Yeah. Veze poremetili proces, a inače sport nije zadužen za mršavljenje, nego za muskulaturu i opšto fizičku, znaš, stanje organizma. Znači, to se uvodi kad se skine višak, jer remeti nam mršavljenje sport. Uh-huh. I onda za 4 mjeseca sam skinula 30 kg. Isto, znači bez muke, bez ičega. Od prvog dana si ti na tome, ali tako? Kako si ušla u program, odmah se kreće ishrana ili prvo ide edukacija, pa onda? Odmah. Mislim, imaš ti neke korake tu koje trebaš da ispuniš. Dobro, ajde sad mi kaže, izvini što te ja prekidam. Znači, osnovne stvari kad se uđe u program. Znači, šta, kako se jede, šta se radi, koje su osnovne stvari, na primjer, tog... Kako taj program radi? Po kom principu? Prvo moram da naglasim da ja nisam partner tog programa, zvanični. Uh-huh. Znači, nisam poslovni partner programa. Ja imam tu usmenu dozvolu doktorke Suzane da to radim, ali nemam, znaš, u tom sad nekom pravnom smislu s njima deal. Pa dobije se, znači, plan ishrane. Uh-huh. I sam kombinuješ hranu. Ja znam da ljudi mene često pitaju, jo, pa kako ću bez recepata, pa ja to ne znam, pa znaš, ja kažem, pa jeste vi i pre ovog programa jeli po receptima ili ste sami smišljali šta ćete da jedete, mislim, znaš, recepti su okej, okay, po neki recept, ali što ti sad, da ti neko pravi recepte za svaki obrok, to ni ti ne praviš, nisi pravio pre programa recepte za svaki obrok, ili tako, znači, zato ljudi, to su ti neki saboteri koji ljude, te neke ideje, samo da bi, znaš, te odvratilo od programa. Bitno je da šta smeš i šta ne smeš. Je li tako? Tako? Šta smeš i šta ne smeš i u kojoj količini smeš? Filozofija programa je, neka vam ishrana bude crno-bela da bi vam život bio raznobojan. Iz tog razloga nije bilo recepata, jer bi oni isto održali to strast prema zadovoljavanju tih naših emotivnih potreba putem hrane. Ne bismo baš mnogo odmakli, zato nije bilo recepata u programu doktorke Suzane. Posle je bilo, zato što, samo iz razloga što su se pojavile neke lažne knjige koje su se potpisivale da su deo programa, a imali su namirnice koje nisu dozvoljene u programu, pa da ne bi sad ljudi mislili da su to recepti, onda je ona morala da napravi knjigu svojih recepata, u čije sam ja kreiranje učestvovala, te knjige,
I u toj sam knjizi sa mojim primjerom, koja je inače prevedena, baš obavestila sam Lagunu, pošto sam predložila promociju knjige te prve doktorke Suzane kod nas. I bila sam na toj promociji, znaš, i najavljena sam kao tvorac programa Konačno Vitki. A sada sam ih obavestila da je izašla u Americi ta njena druga knjiga Recepata i onda su oni to sada pre mjesec, dva je i kod nas izašla na našem jeziku ta knjiga u kojoj sam isto ja. Baš sam onako srećna zbog toga. Tako da ja sam srećna što sam uopšte izašla u toj knjizi i ovdje se nalazi moj, kako da kažem, ispovest vezana za moj put. Sa koliko kilograma sam ušla u program, koliko dugo je trajala borba, koja je najveća kilaža koju sam u životu imala. I jedna ovako kratka pričica, mnogo mi se to dopalo, zato su me stavili u knjigu i pogotovo što sam s ovih prostora, eto, na to sam još ponosnija. I am Masha from Belgrade, Serbia, and I am in this program since April 2017. In the first year, I lost 54 kilograms, which is really the biggest number that I lost. I will show you my favorite breakfast now. Cooked wheat is my choice, so I will measure. Divno. To znam da, no, to je zaista jedna velika vrednost. Nažalost, knjiga nije dovoljna, to je ona sama kaže na mom YouTube kanalu, baš sam okačila taj njen izjavu da knjiga nije dovoljna, pošto mnogi ljudi misle da ako kupe knjigu da je to, ne. U knjizi, to je priručnik samo, znači to nije program. I čovjek ne može sam, zato što je to, kao i svaka druga zavisnost, potrebni su mu drugi, znaš, da bi ne bio sam u svemu tome, jer mi, znaš, kako je naša civilizacija, mm-hmm. Ako sam ja sama u mojoj kući, a svi ostali jedu sve to, ja neću dugo izdržati, znaš, morat ću da, ili ću da se priklonim njima, ili, znaš, ne mogu sama prosto, nemam tu snagu emotivnu, psihološku, kako god. Zato sam ja, recimo, u njihovoj grupi podrške već petu godinu. To se plaća, ali to je meni kao terapija, razumeš? Što jest? To se plaća na godišnjem nivou. Pa da, ili na mjesečno, to sad sve zavisi, znaš, kako znači, kome. Znači, bitno je to da ti, znači, totalno si izbacila, znači u programu si izbacila i šećer i brašno. Pa Evo sad mi je peta godina kako nisam uopšte konzumirala šećer i brašno, ni u jednom obliku. Znaš, to stvarno deluje, zvuči kao wow, ja sam se namučila, ali ja se uopšte nisam namučila, to me je fora. Jer to nije mučenje. Znaš, šta je mučenje? Mučenje je kad ti nutricionista kaže da možeš da jedeš špagete od integralnog brašna, kao recimo što mi je u kliničkom centru Srbije, u centru za gojaznost, znači imali jače institucije, nema. Dat jelovnik sa špagetama od integralnog brašna, koje ti i dalje te drži u zavisnosti. To je problem. Znaš, ti možda skineš, ali koren ne lečiš. Kao kad bi recimo alkoholičaru rekli, pa dobro, ne moraš da piješ sad litar rakije, uzmi jednu rakijicu mesečno. Održavanje zavisnosti, razumiš? Znači, to mora potpuno da se preseče. Ne kažem ja da ljudi iz programa nikad nisu više konzumirali šećer ili bra... Desi se kiks, razumeš, ali vratiš na kolosek. I to kod nekog ne može odjednom da bude 100%, znaš. Kod mene po tom pitanju je 100%, Bogu hvala. Ali nije kod mene nije po svim pitanjima 100%. Ja sam ono zglajznula u količinama, par, sad kad je bio ovaj karantin, znaš, jela sam više količinski, pa sam se i ugojila malo, to sam sve vratila. Ali ja nisam, znači, uspeh je to što ovaj način ishrane, znači, ne narušava zdravlje, naprotiv. Ljudi uđu u program zbog gojaznosti, a reše i gojaznost i propratne zdravstvene tegobe koje su i hronične, boga mi, koje zvanična medicina nije mogla da izleči. Da. I onda ja lako razmišljam, čoveče, pa zašto, kako, na koju formu su se ljudi izlečili? Jedini zaključak mi je da je ishrana uzročnik svih tih bolesti. Jer ako su oni promenjali samo ishranu i izlečili se od svega toga, više ne piju tablete, ne koriste pumpice, ne koriste aparat za sleep apniju ili ne znam šta sve, tablete za diabetes 2 ili... Znači da je ishrana uzrokovala zdravstvene probleme. Zašto? Mislim, a recimo i...
Mislim, ja sam stvarno ne napadam nutricionistu nijednog posebno kao osobu, nego uopšte taj način pomoći, razumeš, koji je poguba, pogrešan. Znači, evo, mislim, možda je nekom neki nutricionista pomogao, ali ta osoba možda nije zavisnik, ne znam. Možda, e, to sam htjela da ti kažem. Možda postoje ljudi koji nisu, i ti si više puta ponovila da je u Americi postavljena ta dijagnoza bolesti zavisnosti od prejedanja. Tako. Ali nema u zvaničnim zdravstvenim institucijama, ne postoji nigde to kao dijagnoza. To postoji, recimo, ovaj jelovnik je postojao u Americi od 60. godina u okviru Overeaters Anonymous, znači kao što postoji ono, kako se mi kažu, Alcoholic Anonymous, ili kako su se zvali, oni što su se odvikavali od alkohola. Aha. Znači, jel su ljudi još tada shvatili da je to zavisnost, isto kao alkoholizam, narkomanija i ostalo, samo što druga supstanca je u pitanju. I oni su se, doktorka Suzana se recimo izlečila po principu 12 steps, odnosno 12 koraka lečenja alkoholizma. Znači, to ne rade stručnjaci, lekari, doktori, psihijatri, ne. To rade abstinenti, bivši zavisnici. Znači, oni vode to. Tako isto ja vodim ovde na osnovu toga, to razumiš? Mene kad pitaju koje su vaše kvalifikacije, ja kažem, lično iskustvo, ok, završila sam srednju medicinsku, ali to, tamo se ovo ne uči. I to nisam završila zbog ovoga, nego zbog suđok terapije koju ne mogu, nažalost, da radimo. To je posebna priča za fizioterapeutskog tehničara. Ali moja, kako da kažem, kvalifikacije su, što je ovo, što sam abstinent. Znači, nisam više zavisnik, sad sam abstinent, abstiniram od svega toga i, znaš, na meni se vidi, ja sam skinula ogroman broj kilograma, spasila se od ko zna čega sve, razumeš? I ne samo ja, nego i mnogi drugi ljudi koji su i kod mene došli u američki program. Znači, to je ta ovaj kvalifikacija i, ne znam, 50-60 strana, recimo, na mom sajtu uspešnih iskustava ljudi koji su došli u ovaj moj program. Znači, to je moja kvalifikacija. I takođe, recimo, u mojoj porodici, znači, moj tata, ja njega nisam uspela, nisam tad znala, baš sam bila mlada i nisam imala nikakva ova saznanja koje danas imam, pa nisam mogla njemu da pomognem, ali drugim članima moje uže porodice sam učestvovala u tome da se oni izleče od heroinske zavisnosti, od alkoholizma. Znaš, tako da... Da, to je veliko iskustvo koje znači, na direktno si bila tu, da kažem, na frontu tih bolesti, zavisnosti, i znaš šta to znači. Znači, uspešno izlečene dva člana moje porodice od heroinske zavisnosti i alkoholizma. Da. To je velika stvar. Inače, da. Kad je u pitanju ova ishrana što si rekla, znači, vi jedete samo dva puta dnevno, tako? Tri puta dnevno. Tri, izvinjam. A ljudi koji su imali ovaj operaciju želuca, smanjenje želuca, oni mogu da još imaju par obroka, jer oni ne mogu toliku količinu hrane da... Nešto sam te leža te pitam, da li količina hrane određuje se spram osobe koliko je visoka i teško, ne. Ili svako dobije ne. Identično? Mi se delimo na žene i muškarce u ovom programu. Aha. Žene imaju količinu, muškarci imaju malo više proteina. Aha. E sad, ja spadam u visoke žene, 186 sam visoka, imala sam 188, ali sam smanjila sam se za 2 cm u ovom programu, ja sam stvarno imala 188. I takođe mi se broj cipela smanjio za 1 zbog ovog programa. Hvala Bogu na tome, jer ja onako nisam mogla nađen cipele nigde, sad bare mogu na nekim mestima da nađem, inače ono, nisam mogla nigde. Ja sam smršala, znaš, skupila sam se. Yes. I jedemo, znači, 3 obroka dnevno, kao nekad kad su bili mali. Doručak, ručak, večer, se sećaš? Da, da, da. Pa nije postojala užina, to je sad neko odjednom provalio kako se tako ubrzava metabolizam kad se na svaka 2 sata jede pomalo. To je smrt. Imamo 3 obroka i merimo hranu. Znaš, meni to isto delovalo kao, jo Bože, merenje hrane. Koliko ti to vremena oduzima? Ja sam se plašila toga, znaš. Da. I mi to kao nešto neprirodno. Jebote, ja se pretvaram se u robota. Ti svaki dan meriš ili unapred praviš jelovnik?
Pa ne, ne, ja, ne, to su dve različite stvari. Uvek se meri hrana pre konzumiranja ili ako se napravi dan ranije hrana, tad se izmeri i onda samo uzmiš i jedeš. Znači, ali uvek mora bude izmereno pre jela. Da li će bude tad izmereno ili juče ili pre tri dana, to je sad potpuno drugo, to je nebitno. Ali pošto mi nemamo u našem umu digitalnu vagu ugrađenu, onda moramo, a ne možemo odokativnim putem da znamo koliko šta ima grama, onda to mora vaga da nam pomogne u tom. Inače mi bismo sipali, pa sad koliko sipaš. Ali to onda pravi problem. Jer je baš jelovnik filigranski, kažem, izmeren, da tačno ako se tako hraniš, mršavit ćeš. Čim tu bude malo više, to se odmah neverovatno, zaista, jako, jako nevjerovatno mi to sve zvuči i zaista jeste. Čim ja, znaš, malo se poveća, neko kaže, ma, zaokružim na 120 grama ili na, ne znam, ako zaokružiš, nevjerovatno, stojki laže. Čim ga spustiš kako je određeno, kreći, razumeš? Je li to ukupna, da kažem, gramaža celog obroka ili ti je tačno u zavisnosti šta, koje kombinacije? Mi recimo imamo za doručak protein, ugljeni hidrat i voće. Protein, imamo životinskog porekla i biljnog porekla. Sad svako tu bira šta voli, razumeš? Možeš svaki dan isto hoćeš. I to je super meni, da ja ne moram da, jer u svim tim planovima ishrane dobiješ tačno šta jedeš za doručak, oni ti napišu šta ćeš, a ja gledam i rekao, dobro, šta, ako ja ne volim to, a moraš. I to je ono, oduzimanje te jedine slobode koju imam, nemojte mi još to oduzimati, molim vas. Ovdje imam tu slobodu da ja biram šta hoću, razumeš? I sad ja biram da ću, ako postim, onda uzimam, znači, životinskog porekla, protein za doručak, ugljeni hidrat koji hoću od spiska koji imam i voće koje hoću, znači, onda ja to mešam, da ću ovako onako. Za ručak imamo protein, imamo povrće, imamo masnoću i voće. I isto tako, gledam. Znaš, mnogo je zanimljivo onako kreirati. I sutra ću ovo, pošto pišemo svako veče šta ćemo sutra da jedemo, da bismo sutra izbjegli taj deo mozga koji odlučuje da se aktivira. On izvršava. Mi želimo da ga on ne odlučuje. Taj deo koji nam treba je onaj koji izvršava napisan. I nema promjena. Ne menjaš ništa. Kako si sinoć zapisao, tako danas uzimaš. Što se tiče količine, vrste namirnica, svega. Jedino ako se pokvari nešto, ne možeš da jedeš pokvareno nego zameniš. Ali to su retki momenti. I tako se u stvari stvara automatizacija ishrane, što je u stvari cilj ovog programa. Na duže staze, da se promene način života, tako? Tako je. I da nam prosto hrana, da živimo hranu, da počnemo da doživljamo hranu onako kako ona zaista jest. A ne kao izvor radosti, sreće i kao jo. Danas umjesto da zovem prijatelja da rešimo neku situaciju, ja ću ipak da se najedem jer kao izbegavam, znaš, neka, ne mogu ja to s ljudima da im se približavam. U stvari čovjek je lekovit čoveku, a ne hrana. Znači. Što kaže doktorka Suzana, kad bi ljudi džabati ne znam kakav wellness, fitness program i to, ne može se porediti sa tom dragocenom odnosom s drugim čovjekom. To nas hrani. Znači, nije čudo što naše pravoslavlje propagira zajednicu. Da ne može čovjek, nije dobro čovjeku da bude sam, kaže se još u Starom Zavetu. Da. Znači, a današnja civilizacija nas upućuje na upravo individualizam. Otuđenost jedni od drugih. Sa svojom hranom, sa svojim kompjuterom. I znaš one primjere iz Amerike, one emisije, ono 300 kila, pa dođu pod njega sa tankirom nekim, da ga nose, da ga voze, ono, mislim, to je ono vrhunac tog nekog, te neke potrebe da se čovjek prosto iščaši, razumeš. I zato je program ima tu podršku. Ima podršku ljudi koji su isto u tome. To je dragocena podrška. Ja ne bih uspjela bez podrške. Pa ti si rekla da je pola od tog programa značaj podrške, a pola ishrane. Tako je. Kako izgleda ta podrška? U američkom programu, to je grupa u kojoj sam ja ušla u tom momentu, imala je oko 400 ljudi, svi su, znači, ja sam jedina sa Balkana, da ne kažem iz Srbije, i baš mi je bilo super, onako, ja upadoh ovde, sad ćemo da vidimo, da li sam ja jedina, posle se ispostavilo da sam jedina stvarno sa Balkana koja je ušla u taj program prva, koja je imala uspeh posle godinu dana, i onda sam rekla, čoveče,
ja moram ovo da ljudima to, i oni, i njima da kažem za ovaj program nekako, da i oni uđu, da to je vest, ne, znaš, ono, bingo. I ovaj, nisu svi pisali, ali mnogi su pisali u toj grupi i na engleskom sve, ono sam je tako ceo svoj život njima ispričala, ta, imala sam potrebu, razumeš, da se povežem s njima, bez obzira što se mi ne poznajemo lično, što sad mi nismo, naš, ne znam ja ko je to, to je da. Već mentalitet nas odavde, nepoverljivost, naš, gledanje preko nišana, ne znam ja šta će ti meni da naudiš, to su već neki ono tripovi naši odavde, koji Ameri nemaju, oni su iz mog iskustva, sad ti imaš svoje, jako otvoreni, yes. Srdačni, nisu ono, ne misle loše o tebi unapred, kao mi, jel? Znaš, uopšte nema negativnosti nikakve. Ima manje predrasude, ja mislim da imaju. Pa možda su manje istradali, pa zato, znaš, ne znam. Mi smo svašta živeli, pa yes. To su posljedice, yes. Vjerojatno traume kroz koje smo mi prošli, znaš, pa zato smo takvi. Da. Ovo, nije to slučajno, ali ovo, ja sam recimo, znaš, kad sam bila par godina pre ulaska u taj program, ja sam s mojim duhovnikom pričala i rekla sam, znači šta, ja stvarno želim da raskrstim trajno sa gojaznošću. Ja više ovo ne mogu. Znači, on je meni rekao, pa izbaci šećer i brašno, mislim da mi je za brašno rekao. Ja sam to izbacila i ukupno sam izdržala mjesec dana. Nisam gram skinula. To je sad poruka ljudima koji izbace samo šećer i brašno, verujući da će tako da smršaju, znači to ne može da se nešto iz programa ne radi i da se uspe, to hoću da kažem, mora sve da se primenju da bi se uspelo, to je jedna formula, razumiješ, čim ti, kako je praviš, ne znam, hleb, ne ubaciš jedan sastojak, znaš, neće ti uspeti. I to više to, jes. I onda sam ja ukapirala da meni treba, kad sam dobila taj plan ishrane u kliničkom centru, ja sam rekla, dobro, a kako ću ovo da preživim, kako će ovo da izdržim? Ko će da mi pomogne? Treba mi ne... Nisam možda bila svesna da me treba podrška, ali sam osjećala da ja ne mogu to sama. I kad sam ušla u američki program, ta je neka atmosfera topla, zajedno smo, znaš, i to je meni pomoglo. Bez toga nema šanse da bih uspjela 100%. Jer to su bile takve srdačne poruke i ljubavi tih ljudi tamo i podrške iskrene, kao da su mi najbolji prijatelji, ono kao da smo odrasli zajedno. Ali to ja kažem, nekada ti bliski ljudi iz života su ti daleki po nekim pitanjima, ne znaju kako je tebi, kao, znaš, ne znaju, ne razumeju. Nemaju lično iskustvo i ne mogu da razumeju, tako ni ja nisam razumela moje ljude. Mislim, uvek bila sam ljuta, besna, kao kako pa vidiš kako ti je zdravlje, kakve su ti vene, kakav ti je pritisak, pa zar opet... Sve to i ta osoba zna, ali ona je nemoćna i ona nema dobar način da reši taj problem, znaš. Da, to je zavisno, to je bukvalno to što si rekla. Još gore da joj se staje na muku sa svim tim, a ona to prva, ona prva voli sebe, pa tek onda drugi vole. Znači, ne može niko da me voli više nego što ja sebe volim, razumiješ? Ali znaš što nismo pomenuli? Izvini, sad ne znam da li da te prekinem, ili nismo pomenuli autofagiju. Ovako, za autofagiju ja nisam uopšte znala tu prvu godinu dok sam bila u programu. Ja sam samo gledala fotke tih žena iz te grupe, pre i posle. Da. Brate, ja sam posle 2 mjeseca ušla u Bright Lifers, to je grupa podrške koja se plaća na godišnji nivou. Tamo sam već 5 godina. Ne koristim ja to sad non stop, ponekad. Ranije, kaže, bilo je najintenzivnije u ta prva 2 mjeseca. I ja sam ovako gledala, rekao, pa se svaka ta žena posle, kad je smršala, izgleda kao svoja sopstvena ćerka. Znači, nije ona sama smršala, ona se podmladila. Ona sija. Potpuno drugi naš pogled. Drugi. I ja sam mislila, znači, rekao, da li je moguće da je to samo zbog šećera i brašna, ono, i zbog mršavljenja. Ali pazi, ti kad mršaviš, uglavnom, nekako se skvrčiš, nekako još ostariš u licu. Propadneš kao... Da. Ne, blistaju. I onda sam posle godinu dana bio neki Food Freedom festival nešto u Americi. Oni se zaista time bave, ono, za razliku od nas 100%. Ovdje se niko time ne bavi. Mislim, skoro niko. I doktorka Suzana je tu bila jedan od učesnika, ja sam nju slušala i onda ona pomenula autofagiju. Prvi put sam čula od nje, za tog japanskog mikrobiologa koji je dobio Nobelovu nagradu 2016. za otkriće. Znači, Bog je dao autofagiju, on ga je samo otkrio, razumiješ, kao što je Bog dao i
tu neku korespondenciju Su Jok, a ovaj profesor Park Jae-woo iz Južne Koreje to otkrio. Tako to biva, sve je dato čoveku, sve već postoji, Bog je sve dao, ali na nama je da otkrijemo. I znaš, ono, blagosloveni su ljudi koji su otkrivali te stvari, jer zahvaljujući njima čovečanstvo se spašava. Mislim, jedan od njih Nikola Tesla, jel? Yes. I, znaš, onda sam saznala za autofagiju i onda sam to povezala s time. To je unutrašnja autoreciklaža. To u stvari, ja to nazivam unutrašnji anti-aging. Jer organizam sam jede sve te otpadne materije, podmlađuje te, izbacuje to i, znaš, ne postoji taj detoks koji može da parira autofagiji. Ja u detoks ne verujem inače uopšte, mislim. Jer ćelije se ne čiste detoksom, mislim. A i ne može večno da se detoksiraš, brate, ti znaš, moraš da jedeš, mislim, jel? Pa to si opisala u jednom svom videu kao neku čisto, bi bilo jako simpatično, kao da neka čistačica nevidljiva u tvom telu uzme kese za đubre i krene sve da. Ono što iz ćelija da čisti. E sad ima tu jedna zvrčka, što džaba ti je da budeš na autofagi ako se hraniš kako se hraniš, jel? Ono, urbano. Jer ti preko dana ubacuješ otrove, noću ga izbacuješ, znači i stalno negde je začarani krug, znači, a ovdje toga nema. I šta je autofagija? To je znači jedenje, da kažem, organizam ćelije same sebe, jel, jedu? Otrove materije iz ćelija se izbacuju iz organizma. Da, a šta to znači, možda će neko biti ovdje ko neće znati, autofagija znači neki razmak, ili tako, od posljednjeg jela u toku dana? Autofagija se aktivira kada prođe 12 sati od neko nejedenja. Znači, može se pije tečnost, ali ne sad šećerne tečnosti, može limunada bez šećera, ja pijem i kafu, kisela voda, čajevi, bez šećera, sve bez zaslađivača, može to se pije, ali da se ne jede ništa, da se ne ubacuje hrana u organizam i posle 12 sata se aktivira autofagija. Mi u programu od prvog dana imamo autofagiju, ja sam to saznala tek nakon godinu dana kad sam skinula sa višak. Sastavni deo programa, zato što mi od večera do doručka inače nam prođe toliko sati. Ali znači, ja mora da bude minimum 12 ili treba yes. da bude više? Minimum. Mm-hmm. Ajde, kažete ljudima, sad će ljudi da padnu u nesvest, kao 12 sati, brate, da ne bi demoralisali. To u principu je uglavnom noć i onaj ko spava recimo 8 sati, tebi većinu te autofagije provedeš spavajući, je li tako? Tako je. Znači nije to u drugu dana? Ne, to je noć, od večera do doručka. Eto. E sad, ljudi uglavnom jedu kasno, tako? Da. Ono, jedan noć, dva noć, znaš, i onda kad se probudiš ujutru u 9, to već nije autofagija. Ali mi možemo da izdržimo u ovom programu zato što prvo izbacili smo šećer i brašno kao glavne uzročnike gladi kad je vreme nije. Mm-hmm. Druga stvar, negde se umiri nam se, znaš, dostignemo taj neki mir po pitanju ishrane i onda možemo mirno da jednostavno ne jedemo ništa od večera do doručka, da bude minimum 12 sati. I meni recimo po 17-18 sati bude. Novak Đoković je nedavno pričao kako on već, ne znam, godinu dana primenio autofagiju i kažem, ja 5 godina, brate, razumeš ovo? Varno, eto vidiš, da. Da. Da li znači, postoje ljudi koji možda to ne bi bilo preporučljivo, ti znaš? Verovatno neki koji imaju dijabetes, ne razumeš. Ja ne znam sad kako to kod njih ide, koliko često, ali pazi, u programu recimo postoje mnogi slučajevi ljudi koji imaju dijabetes 2, čak i dijabetes 1 koji su primetili da im se normalizuje šećer u krvi s ovom ishranom. Baš jednu ženu imam koja se sad vratila u program, koja je bila prezadovoljna i onda je, i doktor kad njena je bila prezadovoljna i onda pomislila je prosto da može sama. Ja, to je potpuno ok da čovek proveri da li može sam. Znaš, ja nisam htjela da proveram, pošto ja znam da ne bih mogla sama i znam da bi ja... Ako bi mene odvuklo ponovo na staro, ja ne želim to sebi. Sad se ponovo vratila i opet je skinula, ne znam, za 40 dana 12 kg, 10 cm u obimu. Doktorka, presrećna, smanjila je terapiju
izbacila, ne znam koje lekove, sve, mislim, to se dešava kad se uđe u program i onda ti možeš da izdržiš to. Ali kad si na ishrani koja je, na način koji se hrane ljudi koji imaju neke zdravstvene probleme, onda oni ne mogu verovatno to da izdrže, znaš. Kad bi, ja sad kao onaj film Moja velika grčka pravoslavna svadba, onaj što je svima savjetovao da jedu, ne znam, neka grčko, tako ja savjetujem svima ovaj program, znaš, svima ovaj način ishrane u stvari. Svima, znači zdravim, bolesnima, jer izbavlja od zdravstvenih problema. To, znači, nije se meni desilo, dešava se ljudima koji kod mene uđu u program. Evo moja, recimo, ona je sad moja i saradnica, Violeta iz Italije. Mm-hmm. Taj primjer je ono, ona kaže, ušla sam bukvalno jednom nogom u grobu u program. Bila je bukvalno ovakva, kao lopta, pred implozijom od debljine. A sve živo je probala žena. Čak je išla u neku kliniku u Italiji, besplatno neko lečenje gojaznosti, ali opet jeli su kolače, mislim, znaš, ne možeš ono. Jest. Daba ti je to. I ona je imala, ona se ne sjeća da je bila ikada vitka i da je bila zdrava, jer ona je celog života ima hronični bronhitis, zbog koga je završavala u bolnici na inhalaciji, u intenzivnoj nezi, non stop te hormone je pila, a kad je ušla u program, bila je na kiseoniku od 0 do 24, ono bocu s kiseonikom je nosila i cevčice u nosu. Bože. Znaš, i zamisli recimo da ona nije, da nije smršala, da se nije toga izbavila, da li bi ona preživjela sad ovu koronu, mislim, teško, razumiješ. A pritom su najrizičnije grupe gojazni, dijabetičari, kardiovaskularni i plućni bolesnici. Znači sve ono što zvanična medicina ne leči. A predstavlja se kao, mi smo najmoćniji, razumiješ, znaš, neprikosnoveni, znaš, i nema boljih od nas. Da. To je problem što to tako predstavlja. A ne leče se, u stvari, a pazi, ona je još u Italiji. Znači, kako je to moguće da zvanična medicina ne može da izleči bronhitis toliko godina? Znaš? Da, to znači, je nevjerovatno. Znači, žena je promijenila način ishrane uz podršku moju i grupe. Ona kaže, posle dve nedelje ja sam osjetila energiju životnu. Brate, šta je ovo, razumeš, odjednom snaga neka. Skinula je 35 kg za godinu dana, posle dva mjeseca od doktorke ukinula sve moguće lekove i terapije. Ne pije više vatru. Ništa. Molim? U tebe vatru. Ovdje kod mene u Zemunu, ne znam šta se dešava, stalno se nešto slavi, da su nego utakmici ili šta, nemam pojma. I Znači, ona ne pije više nikakve, da se ona mnogo čuje, prestalo je sad. Ona više ne pije nikakve lekove, sad će druga godina u julu, nikakve lekove. Ima još da skine, pošto je malo, znaš, nije baš bila 100% onako. Nije se pridržavala 100%, ali kažem ti, ona došla u Beograd da se upoznamo. I, znaš, ukupila je štikle koje ne pamti, nikad nije nosila štikle. Znaš, to su neke stvari, ono, kao recimo kad neko progleda, ono, slep, kad progleda, znaš, ne može da znaš koliko to nekome znači, kad ima oči, uopšte ono, nevredno je te oči, razumeš, ono, pa dobro je to, podrazumeva se. Da. Znaš, tako da nama koji smo bili gojazni, to je kao neko izbavljenje iz tamnice, kad smršaš trajno. I na duže staze. To je bukvalno, ovo nije samo problem estetske prirode, ovo je unutrašnji problem. Znači ti se osjećaš da si utamničen, da si nemoćan. I to se posle preliva na sve segmente života. Mm-hmm. Jer ne mogu ja da osjećam nemoć, da ja gospodarim mojim telom i mojim ishranom, nego sam ja sam nemoćna tu, ja nešto mene sa mnom gospodari i vodi me. Ja ne mogu tome se suprotstaviti, to je zavisnost. Ovdje mi dobijemo moć nazad u naše ruke, se vraća tamo gdje u stvari i treba da bude. I onda je to osjećaj koji se opet preliva na svaki segment života. Onda ti, znaš, kao, pa ja mogu i ovo, ja mogu i ono, ja imam sad samopouzdanje, imam sad tu unutrašnju sigurnost. Onda sam ja otvorila firmu. Ja koja sam se plašila ranije, kako ću, šta ću, ne smiješ, ono, ubijete u pojam toliki načini mršaljenja i tvoji neuspesi, ubijete u pojam. A samo zato što su oni pogrešni, a ti pomisliš da si ti problem, da si ti ta osoba koja je
znaš, gubitnik, loser, životni loser. To se nažalost dešava sa gojaznim ljudima na kraju. To ne smemo da nikad pomislimo za sebe, jer to nije istina o nama uopšte. Istina su mi borci, strahoviti borci, gojazni ljudi. I da uvek ima rešenje ako se pronađe uzrok. Nije ga bilo, sad postoji rešenje. Nije ga bilo. 2014. postoji ovaj program, američki. Oh. Mm-hmm. Pre toga je postojao taj Overeaters Anonymous. Mm. Da li je ko znao za to, nije, ne znam. Doktorka Suzana je tu kao doktor neurokognitivnih nauka dodala svoj deo tih strategija, te neke kognitivnog pogleda na sve to i njeno lično iskustvo. Ja sam se borila da se taj program prevede ovde, da i mi imamo taj program ovde. Ja sam rekla da, znaš, bi to zaista bilo mnogo, mnogo ljudi kojima je to potrebno, zato što mnogi ljudi ne znaju tako dobro engleski da bi ušli u njen program. Yes. I toliko para da bi platili taj program. I on se mi rekla, jel to znači da samo ovi ljudi koji imaju da plati, koji znaju engleski, mogu da se spasu od gojaznosti? To nije fair. Znači, moramo i mi ovde da imamo ipak neki nama blizak, da bude na našem jeziku i da bude pristupač. Jel tako? Gde god ideš, ti se boriš za neke prave vrednosti. Pa naravno. Pa to je, pazite, izbaviti čoveka iz takve tamnice, dati mu pravo na život, kakav ima i ovaj koji je zdrav i vitak. Znači, šta to znači za čoveka? Nema cenu. I recimo jedna naša žena iz Kanade, ona je spavala sa tim aparatom za sleep apniju, znači u Kanadi, kanadski lekari, znači ne mogu da je reši problem, 7 godina. Posle 2 meseca nema više aparat, ne treba je aparat, diše normalno, spava normalno, smršala, 60 i nešto godina ima. Bože, to je nevjerovatno. Znaš, šta se desilo? Kako ona to uspela? Pa promenila način ishrane uz podršku. Mislim, ono, kao, zar samo to? Da, samo to. Ali to nije samo, trebalo je to osmisliti, trebalo je to ukapirati. Hoće kaže, mi smo dobili gotov proizvod, izvolite, dijamant smo dobili. Recimo, doktorka jedna iz Zagreba, ginekolog, ona isto. Znaš, meni se uglavnom javljaju ljudi koji su prošli sve, koji su sve živo probali. Ona isto sve probala i tu, ne znam, liposukcijsku dijetu i gutala taj balon neki i ništa. Znači, sve to privremeno i opet sve po starom i sad je skinula 56 kg za godinu dana. Kaže, ja kao liječnica tvrdim da ovaj program potpuno bezbedan, ona je sebi radila sve te analize i pratila je, znaš, ma kakvi, kao procvetala žena, potpuno. Znači, u stvari, ona je ona osoba koja uvijek trebala da bude, ali bila zatrpana svim tim slojevima, razumeš? Kao i ja što sam bila zatrpana. Mi imamo, recimo, u američkom programu termin non-scale victories. Ono, šta si još dobio ovim programom, osim što si skinuo kilogram? Ja sam dobila da se moje biće nekako oslobodi i da izađe na svetlost dan. Da ja budem Maša kakva sam od uvek bila, ali nisam mogla da dođem do izražaja od problema gojaznosti. Znaš, da imam slobodu, konačno da oživim nekako, da prodiš. Što je nevjerovatno važno. To je suština, znaš. Suština života. Je ti pomogla tu i vera? Živeti sebe, kakav je od uvijek. Pa, znaš šta? Ovo sad kažem samo, pazi, vera sama po sebi. Znači, moraš ti da ideš kod zubara ako ti je kvaran zub. Nije ti dovoljna vera. Tačno. Mm-hmm. Moraš da ipak nešto zemaljski uradiš da bi ta vera bila zajedno sa time, znaš, da bi dovela do rezultata. Mi nismo samo duhovna bića, nego smo i zemaljska, tako? Zato mora jedno i drugo. Znači, ono, ja sam išla recimo na psihoterapiju 6-7 godina. Ne može ti pomogne samo s psihoterapije. Da. Može. Ali moraš i ovo da radiš, i program moraš i da smanjiš količine, moraš da izbaciš šećer i brak. Ovo je jedna vrsta terapije u stvari. Znači, džaba ti je da samo se moliš, ili Bog ti kaže, idi brate, uplati tiket, ono. Hoću da, znaš, radi nešto zemaljski, ne možeš samo... Vera ti je vratno pomogla da istraješ, znaš, i da u tim trenucima krize možda i prepustiš neke stvari ili... Ne znam, ja ne bih rekla za sebe da je moja vera jaka, ne bih rekla, znaš, ne smatram sebe jakom nekom, da imam jaku veru. Wow. Ne smatram. Ali ti,
Pa zato što znam, znaš, sebe posmatram i onda... Pa Jer, svi smo pazi. mi u iskušenjima, znaš, kako nam dođu životne situacije. Ja to vidim po mojim brigama, Da, znaš. da, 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 da. Da brineš i da veruješ u isto vreme, znaš. Mnogo više brinem nego što verujem. I po tome ja to vidim, znaš. Da, isto je slučaj kod mene. Možda sam ja još gora, ali... Ali mislim, ta neka želja da ja, jer ja znam sebe kakva sam bila pre gojaznosti, znam kako sam se osjećala pre gojaznosti. To je ono što sam ja zapamtila. I to sam ja htela da oživi, to sam držala sve vreme i nosila sa sobom tu mašu, razumiš? I znala sam da će jednog dana, kad god to bilo, mislim, prosto, neću odustati. Ja nisam znala stvari da ću uspeti, nisam znala, ali neću da odustanem nikad. I to je mene održalo, znači to je glavni u stvari, glavni ne savet, nego kad neko pita kako si uspela, nisam odustala nikad. Samo zato sam uspela, što nisam odustala. Ne možeš, ako odustaneš, znači ne možeš uspeš. A Nema možeš šansu da uspeš, da. ovde, recimo, u tom karantinu, kad sam jela više hrane i gojila se i to sve, ok, posmatram ja sebe šta radim, vidim ja šta radim, ne sviđa se to meni, ali šta da radim, nisam robot, razumeš, mislim. Da. I ja sam, znaš, znala da teško se vraća na put kad se skrene. To je kao kada pušač posle 10 godina nepušenja zapali jednu cigaru. Krene ponovo da puši. Ne možeš ti jednu cigaru. Ha, neće, zavisno sada ti dozvoli. Opet kreće začarani krug. Jeste. Recimo, prestala sam da pušim i nisam više nikad zapalila jednu cigaru jer mi je moj duhovnik posavjetovao da nikad tu jednu cigaru ne zapalim jer upravo će to da mi se desi. Ja sam to poslušala, znaš. Što je pametno, što jeste negde. Iako sam ja imala nalete, ono, idi kupi cigare, kao diktat neki u glavi, idi kupi cigare, idi kupi jo. I sad ponekad da kad neko puši, kaže, ja, brate, kad bi zapale, ali mislim, to ne dolazi u obzir. Znam, da. Ja sam isto pušila, znaš. Meni je super ono audio efekat kada, ono recimo, pogotovo šibice, znaš, pa taj miris recimo šibice pre nego sam nikotin mi nikad nije prijao u grlu, ja ne mogu da shvatim, ali taj osjećaj da držiš i onda taj, znaš, ono taj prvi, to mi je, Da. ali sve posle toga ti više ne prija, to mislim, to grebe grlo, to su, znaš, To su neki rituali, znaš. da. A iza tebe je ovaj divan znak. U stvari, tvoj program se zove Konačno Vitki. Jeste, ja sam mu dala naziv, konačno vitki. I kako sad, recimo, ako čovek ima problem i, recimo, želi da te kontaktira s obzirom da je čuo i tvoju priču i sve to, kako da izgleda njegov put? Kome da se obrati i šta da radi? Pa može da mi se obrati putem maila smrsajtezauvek@gmail.com ili putem Viber poruke. Znači ja, pošto telefonski razgovor obavljam samo sa klijentima, putem Vibera, znači plus 381 za inostranstvo, 060-172-4455 na Viber ili na WhatsApp, može mi pošalje poruku, onda ja pošaljem detalje programa kako se ulazi. Sad je trenutno sam još spustila cenu baš zbog ove sad situacije i da bi ljudi prosto da bi bilo pristupačno svima Da. jer ima zaista puno ljudi kojima je to veliki problem i ne samo zdravstveni nego i ovako i estetski tako da i sad uskoro će i taj moj novi sajt da bude gotov. Ja već imam jedan svoj sajt maskavujanovic.com sad će još biti konačno vitki sajt gde će ljudi koji uđu imati svoju username i password i tu će biti i svi moduli moji i neke knjižice recepata sam pripremila. E, to si rekla da ljudi koji žele da poste ili ljudi koji su možda vegetarijanci, je li tako? Jeste, jeste. Pa da, eto, ima neki, znaš, to sam ja sastavila, prosto neke kombinacije koje sam ja sama primenjivala i u postu i ovako kad ne postim i bit će tu raznih nekih ovako. I u budućnosti još. Noviteta. Bitno mi je, pa da, imam tu Viber grupu recimo i Facebook grupu podrške, koja je Facebook grupa podrške onako malo bila pasivna, međutim kada sam otvorila Viber grupu podrške, bingo. Nekako ljudima je Viber ono uvek tu, svi su na mobilnim telefonima i naš ne uđu oni tako često možda u te grupe na Facebooku koliko su na Viber. I Da, baš sam onako. Jer bit, znaš,
ono što sam već pominjala, da naš narod nekako je malo povučen i ne znam ni ja, pa neće, znaš, oni svi misle da ne opterećuju druge, u stvari yes. ne opterećuju niko nikoga, prosto svako priča svoju priču i u američkoj grupi, da, tamo nema toga, tamo spišeš šta hoćeš, svi te podržavaju, nema tih kompleksa tamo, mislim. Da. Uglavnom, kad bi se neko obratio, recimo putem e-maila, ti mu tačno kažeš šta, kako, yes. kako, kad kreće yes. program, kako to izgleda i onda imaš, yes. da, što je fenomenalno. Kad se program, onda se dobija opet sledeći mail sa detaljnim objašnjenjem svega što čovjek treba da zna i sa planom ishrane mm-hmm. i sa, onda dodam ih u tu Viber grupu i već su u ekipi, već se, da. Znaš, već počnemo da tu pitamo sve što nas zanima i drugi ljudi odgovaraju, povezujemo se prosto jedni s drugima, da. Znaš, ostvarujemo te lične kontakte, to je tu podršku neku, ili pazi, ti ljudi te jedini razumeju u stvari. Ne razumete niko ko nema taj problem. Čak i ovi koji imaju taj problem, a ne žele da ga rešavaju, ni oni te ne razumeju. Znači, baš ovo je baš onako jedna zdrava, atmosfera, zdravo okruženje koje ti pomaže, koje i ti pomažeš njima i oni tebi. Znači imamo neke vajde od toga, nešto je konstruktivno, tu se nešto rešava, razumiješ? Zato je to neophodno. Džaba ti nabija drugarica ako ona vitka i ne razumete. Ne može da ti bude podrška, ne razumete. A nam je potrebno da nas neko ukapira, da ne moramo da objašnjamo. Zato je nama super u podršci jer ne moramo ništa da objašnjamo. Ova osoba sve razume kako nam je, razumiješ? Jeste. Jesu, to je jako bitno i ono što ja mislim bitno kad si i ti u pitanju da ljudi tačno ne samo što primećuju, oni osjećaju tvoju iskrenost, znači ti bukvalno si bila tu, oni vide, bukvalno vide i kroz svoje fotografije koje si stvarno ono delila, to ipak nešto jako intimno, ali si baš iz tog razloga da ljudi vide tebe u punom svetlu i onda i sada, na kraju krajeva. Da bi videli sebe u tome, razumeš? Da. Da bi rekli, to sam ja. Znači, ako je ona mogla, mogu i ja. To. A drugo, videli smo razne na tom Facebooku, ja sam gledala i ranije, ponekad postaviš, na primjer, neki tvoj obrok, pa u one kutice spremaš i ono, znači, dobro, ja imam specijalni režim ishrane zbog moje bolesti, ali, znaš, ono, stvarno, wow, kombinacija tih i banana, cimeta, pšenice, nešto što, recimo, možda se ne bih setila da, na primjer, može, a što ti je jako ukusno, a opet... Ovde se hrane u pekarama, znači to je to, razumeš? Da. Tako da vide zapravo sve, svu tvoju... Ja imam i video, ja sam se islikala i napravila video prvi moj dan ulaska u američki program i na engleskom pričam, znači baš sam se onako od glave do pete snimala ja u donjem vešu. To, redko, ja ne znam da li ima to neko zaista, mislim, to jeste ono sramota, što bi se reklo. Nije to sramota, Maš. Nije to sramota. Znaš u kom smislu? Što ljude to sramota da pokažeš, znaš? Slažem se. Mene je sramota da se pokažem bez šminke, na primjer, ujutru, neočešena, razumeš, ili nisam skinula brkove, a zamisli sad... Sramota da sam ostala takva, ne bi to nikad, a pošto sam se iz toga izbavila, onda me nije više sramota jer ne bojim se više toga, razumiješ? Naravno. Ne bojim se, jer ja mogu da pokažem taj moj primjer kad sam bila na dnu, što bi se reklo, evo ljudi, ima za vas, znači ako sam ja uspela, što vi ne biste, ja nisam nikakva specijalna osoba, ja sam samo neko ko ne odustaje, znači, a to je recept za uspjeh. Hi people, it's Masha here. A joint bootcamp on April 24th, I think. And I feel really excited about that because I believe to Dr. Suzanne what she is saying. I find myself completely chaotic. I have chaotic relationship with food. This is me. I have... In kilos, I have 138 kilos, which I gained about 6 kilos
in last 10 days because I was eating like never in my life. I also been through individual psychotherapy for 5 years. It helped me, of course, but I don't believe the roots can be chopped out. Okay, maybe some bad things in my life that happened to my close people, like mother, brother, father. I don't know. Everybody has problems in their lives. This is not maybe interesting for you. Okay. I'm telling myself, I'm sorry if I forgot something, but what can I do? This is the best I can do at this moment. Bye, people. Thank you for watching. Da. Ti definitivno zaslužuješ pehar koji je za tebe i koji ćeš dobiti 15. juna. Znači, ne znam šta će ti biti nagrada, ali jeste velika inspiracija i mislim da ćeš motivisati stvarno barem nekoga koji ima sličan problem, znaš. Bila bi srećna. I ljudi meni uglavnom i pišu da nikad do sada, sad ne spadne da hvalim sebe, nadam se, ali da. Oni mi kažu da, jer imam taj YouTube kanal i playlistu Konačno Vitki javnu, koju zaista ima 60-ak videa, da ja bukvalno pričam sve. Ja ništa ne krijem, vrlo transparentno sve, što možda onako, kažem, nekoga bi bilo sramota. Ja to radim iz namere da se drugi ljudi poistovete, da kažu, da ih prosto dodirnem, razumeš, da kažu, da, to je moja priča. I onda mi ljudi pišu da oni u sebe prepoznaju, u meni prepoznaju sebe, jer to je zajednička naša priča, razumeš? Nije to samo moja. To je, ne možeš ljudi prevariti. Ne možeš ljudi osvete to, znaš. Ja sam gledala neka tvoja videa, ekstremno si. Jer, pazi, ja sam prevarena x puta bila, nasedala sam na te neke tablete, dijete, vamo, tamo, na iskustvo, razumeš, nisam znala ovo što sad znam. Znaš, verovala sam ja svima koji su pričali da pomažu. Da, da. Ali što ti kažeš, znači, treba čovek da se usudi, da proba, da jednostavno, da veruje da negde će naći rešenje, pa da proba, pa neka se uveri, što ti kaže, lako možda odustaneš. Znaš kako? To već svako, ne može se na to uticati. Da. Da će neko da odustane ili neće. To ne može niko da utiče na to. To čovjek mora sam. Ili će, ili oće ili već. Znaš, u to već mi nemamo, ne možemo se mešati. To je ta slobodna volja koju nam je Bog dao. Da. Ako hoće, on će ući. Ako on hoće da pomogne sebi, ako nije odustao, on će i ovo probati. I onda ga tu čeka razrešenje. Ako prosto se prepusti program, ako ne misli da on zna bolje, jer, znaš, ono, da znaš bolje, ne bi bio u toj situaciji. Yes. Znači, mora se verovati programu, jer evo ima i dokaza da on funkcioniše. Da. I naši saboteri nam govore, ja opet čekaj, u stvari ljudi imaju 2 milijarde oprečnih savjeta i ishrani u današnje vreme u glavi i onda kad krene, pa kako vi jedete uz obrok voće, a fermentacija? Yes. Pa zar nisu rekli, ali kako kikiriki puter, misli, zar to sme? Pa ovo, a zašto ovo, zašto ono? A zašto baš 113 grama mesa, a ne 120? I tako da saboter kreće da, znaš šta, a što ovo, a što ono? Brate, ne moraš sve da znaš. Jel ti ideš pa na analizu tablete koju ti lekar da? Da vidiš ti šta tu ima. Jel ti ideš to ili sa poverenjem uzmeš i popiješ? Da. Tako da, i ovdje, znaš. S tim što ovo zaista, ovdje nema šta da izgubiš u stvari. Da. Nemaš. Ne može da ti naudi, razumeš? Da. Možeš samo ti da odustaneš i onda si ti odgovoran za neuspeh. Mislim, tačno. Program 100% pomaže, znači. Samo ako se prepusti, čak i ako si na dnu, ja sam bila na dnu i u programu, u karantinu, da gledaš sebe kako ne može prestaneš da jedeš. A doktorka Suzana isto, znači nismo nas dve roboti koje pritisneš dugme i nikad više ne zglajzneš, razumiješ, to ti je borba. Ali neodustajanje, znači ok, ja sam pala, ali svaki uspešan čovjek, on je uspešan zato što je doživio milijardu neuspeha. Tako. Uspeh je nastaviti dalje uprkos neuspehu, mislim. Jer da si ostao dole, tad nećeš uspeti. Znači, ako ustaneš i boriš se, uspećeš 100%. Znači, to je samo. Da. Sad, ima naši ljudi koji nestanu, ok, mi da budu gojazni, baš ih briga, prihvatili su ih, dečko ih voli, muž je voli, ili obrnuto. Šta je briga, brate?
Ima, ali ovaj program nije za sve, nego nije za one kojima je potreban. Potreban je mnogima, ali za one koji ga žele. Tačno. A tu već ja nemam upliva. Da li neko želi, to svako zna da li želi. Znaš, tako da. Mislim, nije masovna priča, razumeš? Jer nije čudotvorna tableta koja se popije, nego ovdje ipak neka promjena se zahteva. Znaš. Da, zahteva i da čovjek da pristanak negdje da krene u to samom sebi, aj da se potrudi da bude svjesan što ti kaže, to nije čarobna pilula za lilo i sve, nego jednostavno to je jedan rad na sebi, jedna promjena trajna koja će trajno da donese rješenje i poboljšanje zdravlja. To također zavisi od toga koliko čovjek brine o sebi. Tačno. Znaš, to, u to isto nemamo mi upliva. Koliko ko sebe, ne da kažem voli, ali koliko je sam sebi bitan. Jer ako si bitan samom sebi, na duže stazi ćeš onda da nešto radi. A ovdje može da se izdrži, zato je dobar program. Jer nema kriza, nema ono kao u dijetama da ti naškodi organizmu, pa da kao, znaš, prekida i dijetu, jedi, znaš. Da, i ne samo to, nego se povisi holesterol ako se jede neka dijeta gdje su samo proteini i tako dalje, tako dalje. Znam to iz iskustva meni bliskih ljudi. Tako da ja iskreno vjerujem da će ova priča da dotakne neke ljude koji imaju problem, ako ih bude, i da možda eto daju prostora da porazmisle, da vide da li bi konačno Vitki program možda stvarno pomogao kad eto vide tebe, i stvarno mi ćemo staviti fotografije i nekih tvojih klijenata i ljudi da stvarno vide kolika je to promjena. Mogu da pogledaju na mom sajtu maskvojanovic.com, trenutno na tom sajtu, kad ga budem preselila na, u stvari bit će i dalje na tom sajtu, uspješna iskustva mojih klijenata, imaju onako kad vide konačno Vitki, pa onda pod meni uspješna iskustva mojih klijenata, to ja mnogo volim da čitam onako, i da. Baš sam sretna što postoje takva uspješna iskustva, to u stvari je cilj. Da vide koliko ljudi u stvari imalo ono fantastične rezultate i koji su se izlečili od te zavisnosti, odnosno sad su abstiniraju, tako? Da, bukvalno, mislim, meni ovaj program nekako izbavlja iz životnih tih situacija, ne samo iz gojaznosti, nego bukvalno ti daje ono snagu, da daje ti mogućnost da živiš kako je od uvek trebalo, da živiš, a nisi mogao. Jer konačno imaš život u svojim rukama i ti upravljaš njime. Jer pazi, znači ja sam ono, meni baš to simpatično, taj detalj da sam postala model agencije Select u 46. godini, ono, posle 30 godina, a pre 30 godina sam išla na neku, ono, audiciju gde su mi rekli, ti znaš koji je tvoj problem, ono, dođi sledeće godine, imala sam malo viška, razumeš, i 30 godina sam se ja borila s time. I onda mi je to kao neki, ono, životno, ono, pobjeda nad životom, razumeš, kao, ipak sam doživela, znaš. Ja nisam odustala i nek sam makar u 46. postala model, ali postala sam. Yes. Znaš? Svaka ti čast, Maša. Bogu hvala. Ja kažem, mene neko kad pita odakle ti je energija, pa mislim, sigurno nije moja energija, razumiješ? Dobro, Bog ti je dao stvarno eto, i tu neku energiju i snagu da sve to prođeš u životu generalno, a tako i kad je u pitanju borba sa gojaznošću. Ja iskreno kažem ti, verujem da će mnogim ljudima će biti ova priča interesantna i inspirativna. I ja bih mogla stvarno s ovom da pričam još dugo. Ja sad gledam, mi smo probili skoro 2 sata, je li tako? Da. Jel da? Ne znam, ja nemam sat ovdje uopšte. Da, nekako sve mi se čini da još nismo, znaš, završile, ali nekako bi trebalo možda malo, znaš, da to privedemo kraju. Jer ono, ljudi nemaju vremena. Ja za duge videe, znam. Ja prva nemam strpljenja da gledam duge videe. Da, znaš, ono, kao ostavit će ljudi za posle, pa onda kao ne stignu da zaborave, tako i ja. Mnogo ih je tako bilo da ja, nažalost, nisam pogledala, želela sam. Da, tako da, ja se nadam da smo mi uglavnom skoro sve rekli, jel tako? Ja za sve informacije vezano za tvoje website, kontakte, ja ću sve da stavim ispod videa pa će ljudi vidjeti, i naravno i tvoj YouTube kanal, to sam zaboravila da napomenem, i to ću da stavim playlistu ispod da vide tvoju ispovest o svemu što pričaš konkretno, direktno, bez ono, nema cenzure, tako da ja se nadam da je tebi bilo prijatno u ovom druženju. Meni je tako proletelo, ne mogu da verujem, znaš, gledam sad na sat i ne verujem, mislim da je jedan sat manje.
I eto, baš sam srećna što smo se družile, nadam se da je tebi bilo prijatno i nadam se da sam ono, postavljala pitanja neka, ne znala sam nešto izostavila kao što rekoh, ali ima vremena pa ćemo se nekada još družiti, a ja svakako tebi želim puno sreće u svemu što budeš radila i da nastaviš da budeš tako i lepa i inspirativna, jer daješ ljudima stvarno ono light motiv da idu dalje i da uvek može i da nikada ne treba da se odustaje, kao što si rekla, i to je negde, ja mislim, baš onako pozitivna jedna... Da, mene kad bi ranije pitali čime se baviš, kad dok još nisam imala ovaj poziv, jel, ja bih rekla proizvodnjom limunade. Kao kako? Pa kažem, život mi gađa limunom, a ja pravim limunadu od toga. Pa to je to. To je to. Da. I zato si uspešna. I zato ti ide, nekad niko ne kaže da je lako, ali jednostavno trudiš se da od svega da vidiš neki smisao i da jednostavno ideš dalje sa verom u Boga i trudeći se da živiš onako, da budeš delatna hrišćanka. Znači, rekla sam, stvarno vidim to koliko želiš da pomogneš drugima, tako da ja sam sigurna da ćeš uspeti i dalje u svojoj karijeri i ko zna šta te još čeka, i pošto si za sve zainteresovana, možda nešto novo. Radim pomoći drugima. Pa to. I zvuku iz toga. To bi zapravo negde bilo stvarno fenomenalno, što više ljudi da čuje i da stvarno neko možda od toga i ima neki benefit i da reši problem. Da. Da. Eto, nema na čemu, hvala svima vama koji ste gledali. Sada, baš mi je ekstra bilo u Americi ovih dva sata. Da. Pa sad ćemo mi nekim brzinskim avionom svaka da se vrati na svoje mesto. Mi smo negde u međuprostoru, sad, znaš, mi plutamo u virtualnom, znaš, negde između, verovatno smo negde iznad okeana, znaš. Iznad planeta, da. Da, na pola puta. Tako da, hvala svim ljudima koji su ovo gledali. Nadam se da ste uživali kao što sam ja uživala sa Mašom. Ovo mi je stvarno ostvarenje nekog neverovatnog sna, da mi ti budeš na mom kanalu, znaš, velika mi je to stvarno čast. I negde osjećam i vezu i sa Miljom Vujanović, sa tvojom majkom. Ne mogu da verujem da sam devojčica bila koja se divila i da sada sedim i uživam sa njenom ćerkom. Znači, hvala Bogu, eto kakvi su čudni putevi gospodnji. Da. Još jedno. I želim ti zaista da ostaneš tako čarobna kao što jesi. O, čarobna, da. Hvala ti puno. Hvala ti, Mašo. Vidimo se mi uskoro. I veliki pozdrav. Hvala na gledanju.